I dobrodošli još jedno uživo uključenje čovjeka parfema. Nažalost, nemam neke zle profesorske naočare da sada predstavimo zbiljnost koju ću imati. Kada budem ocenjivo vaše kolekcije parfema, toliko ste tražili. Svake nedelje od 22:30 ja, čovjek parfem, dolazim uživo da ocenjujem vaše kolekcije parfema. Između ostalog, što ćemo danas raditi, a inače časkamo parfema, odgovor na vaše parfemske pitanja i tako dalje, i tako bliže. Evo me, brate, Filip Ibrahimov. Dobrodošli, ljudi, pišite odakle ste, dobrodošli. Polako punimo sada live, punimo firmu i polako krećemo ocenjivanje vaših parfema. Des Viktore, pozdrav iz Zemuna, Vuk Lutovac, Ognjen Gajić, poveče profesore, dobroveče, djace. Admirat, kasniš, šta da radi, ljudi? Namerstavam vam sada ovo specijalno ocenjivanje parfema. Vidjet ćete, gledaj sad ovo. A? Ovdje će biti vaše kolekcije, ali uskoro ćemo pričati o tome. Pozdrav iz Kikinde, pozdrav iz Vrbasa, čao čao Stefan Vučić, pozdrav sa Karaburme, može da počne večer sa večeri iz Karaburme. Pozdrav sa manijake parfemske, Noir de Noir mišljenje, čekajte li, pozdrav iz Kosjerića, pozdrav iz Zagreba, Ana Lena Čibarić, Don Goku, kasni se, mora malo, brate moj. Dobrodošli, pozdrav Tektore, kako alergija, Filip Jurgec, evo brate, pogledaj kako sam živ i zdrav. Imam svoj net, nemam alergiju, pa ovo je recept za uspeh. Pozdrav iz Požarevca, Ivo Kašin Janković, Jankom Derišić, Novi Pazar, Marko Đorđević, pozdrav iz Lazarevca, pozdrav iz Kruševca, Tomi, pozdrav iz Banja Luke, Srđan Kovačević, samo upadajte, braćo moje, samo upadajte. Dakle, danas je specijalna epizoda, to moram da naglasim, za one koji ne znaju, pričat ćemo još malo, samo se malo napuni firma. I vidjet ćete, ali... Evo ovako, pozdrav iz Sarajeva, Nermin. Evo ovako, dakle, pazite sad ovo, ljudi. U današnjoj epizodi, samo da vidim ja koliko nas ima, evo, firma već broji 100 zaposlenih. Ali prvo da roknem ja story, braće moje. Znate ono moje, pa ćemo da pređemo na ocenjivanje kolekcije. Ste spremni? Recite mi koliko od vas, gde mogu da sam uz dekanti parfema neka stranica, pričat ćemo o tome, 518D, pozdrav za brata Luku, pozdrav iz Podgorice, Đorđe, Ankre Noir, pričat ćemo, ljudi, sve. Samo da ja uzmem prvo da snimim story, da znate ono moje najavim, pa ćemo onda da objasnimo kako ću ja da uzmem i da ocenjujem vaše parfeme, čisto da znate. Tako da, da li ćeš ocenjivati kolekcije ljudi koji neće donirati? Pa vidi, ja ću prvo da uzmem da ocenjujem, pošto kapirana će biti velika navala, ja ću ocenjujem prvo kolekcije ljudi koji će donirati, a onda ćemo poslije da vidimo neki drugi put za drugačije. U svakom slučaju, dakle, prvo da snimim ja story pa da vam objasnim kako ću da ja ocenjujem vaše kolekcije parfema, znači one će dolaziti ovdje umjesto moje slike, i ja ću ovdje da uzmem i da roštiljam. Ali, prvo da uzmem pozdrav iz Kragujevca, Dragan Savić, pozdrav za Kragujevac. Dakle, da mi krenemo prvo sa najavom ovog live-a. Evo ovako. Šta je, bro? Brate, neki bata je kupio Versace Eros Flame i tagovao me na storiju. Pozdrav za tog bata ako gleda live. Elem. Evo ovako, samo sekund. Evo ga, čekaj malo da obrišem kamericu. E tako, ljudi, samo vi dolazite, samo upadajte, koliko, evo, već 100 ljudi, dobrodošli svih 100 ljudi. Pričat ćemo sada o vašim kolekcijama, samo da počnemo objasnijom kako ćemo da radimo, bit će specijalan live. Ali, evo ga, čekaj, evo ga telefon, krećemo story. I dobrodošli još jedno uživo uključenje čovjeka parfema, ali ovaj put, kao što vidite, moje okruženje je crveno jer se nalazimo u paklu. Danas ocjenjujem vaše kolekcije parfema bez dlake na jeziku. Pa da počnemo. Dolazite, upadite u live, šaljite mi vaše kolekcije kako vam budemo objasniti u live-u i krećemo sa surovim ocjenjivanjem vaših kolekcija parfema. Krećemo. E, dva puta sam rekao krećemo. Koga briga, uopšte nije bitno. Ajde sad mi da... Čekaj samo vidimo. Pozdrav, doktore, upadajte ljudi, upadajte, braćo. Lupajte like, samo sekund. Da, čekaj, da utišem malo, ne trebate da me slušate, već ste me slušali jednom kako najavljujem.
ovako, boga mi firmetina sve jača i jača, braćo moja. Link. Tako. Čekaj, samo znate ono moje da stavim onu strelicu paklenu, pa da počnemo. Čekaj, uf, omašio sa strelicom. Upadajte. Uživo. Uživo. Kako ste mi, braćo moje? Jel dobio neko neki kompliment? Danas, od parfema, pošto ja nisam danas izlazio nigde, tako da nije bilo komplimenata, iako bi hejteri rekli da stalno dobio komplimente. Samo sekund. Samo da vidimo. Da li se okačio story? To. Hvala, Stefane. Samo sekund. Stefane, Stefan Krstev, imam jednu specijalnu stvar za tebe. Da ti kažem. Vidi, jedna osoba koja ti je mnogo bliska, s kojom si se malo posvađao u zadnje vreme, te pozdravlja i mnogo te voli. Ti znaš ko je, neću da kažem. Samo tu osobu treba i ti da voliš. Znaš već sve dalje, morao sam to da kažem, znaš ti ko je u pitanju, evo ti. Poslao sam ko Marko Jack, ono, čestitam rođendane, katastrofa. Ali ovo sam morao da uredim zato što je Stefan Krstev ozbiljan igrač ovde u firmi. Tako da, ajde ovako. Znači, jel se okačio story? Jest. Ajde ovako, braće moja. Samo da im koliko prvo ima nas u trećoj smeni. 130. Ajde, ljudi, lupite like dugme. Sada ovako. Ja sam, bogme, na Celestial dobio par finih komentara. Inače, moj miris večeri jeste Celestial, da se razumemo. Tu je čak i sok od meda, tako da će ovo da bude baš... Ima nas, brate. Ima firme. E sad ovako. Znači, pazite ovako. Kako ćemo da pređemo... Da, čekaj, prvo se zahvalim sponzorima, to sam zaboravio. Znači, sponzori večerašnjeg live-a, kao i svaki put, jeste sajt fragrantica.com, gde se informišemo o svim parfemima koji postoje na svetu. Najveća baza parfema na svetu, bajo. Onda, sajt Fragrantica, ne, Fragrantica, to smo rekli, sajt parfemanija.com, sajt gde kupujemo parfeme, i na kraju sajt probajparfem.com, gde kupujemo probe parfema. Sajt sa najjeftinijim probama parfema, koliko ja znam, na Balkanu. Tako da je neko me pitao gde da mogu da kupujem probe parfema, evo ti, brate. Bukvalo pogledaj koje su cene, znači dobiješ 5 do 10 ml za smešne pare. E sad, gde se šalju slike parfema? Dakle, ovako. Da pređemo mi, još jednom hvala sponzorima na ovom live-u, to je što sponzoriš u ovaj live. Danas, pazite ovako. Dakle, ja ću da uzmem da ocenjujem kolekcije vaših parfema na sledeći način. Slušajte. Slušajte pažljivo. Dakle, svako ko donira lovu, u poruci gde donira, neka napiše svoj username na Instagramu, gde ja onda mogu da uđem na telefonu, da nađem sliku kolekcije koju mi je poslao, da stavim na ekran i onda ću da uzmem i da uživo ocenjujem i tako svaku kolekciju za redom. Znači, čuje se duplo. Jo, brate, čekaj. Samo da vidimo. Da li je sada bolje? Meni ne da se pošalje slika. Čekaj, je li sad bolje? Ljudi, sad bi trebalo da je bolje. Nemojte me zezati. Je li sad ok zvuk? Alan Turing, već imamo donaciju, hvala ti Alan, sad ćemo da pređemo. Još nije bolje. Ok, ništa. A čekaj, kako se ovdje čuje? Je li se ovdje čujem bolje? To me zanima. Ne, duplo je. Aha. Ha, čekaj. Bolje, okej, okay, bolje je, rekli ste da je bolje. Slušajte me sad ovako, nebitno, slušajte me ovde. Evo ovako. Dakle, slušajte ovako.
ljudi koji imaju Instagram ili kako god, kada donirate, pošaljite mi na, evo ovako, vidjeli ste sada, gledajte sad kako je to uradio, recimo, evo Vukašin, samo sekund. Šta sam ja sad ovdje uradio? Ok, čekaj, samo sekund. Da vidimo. Zaključio sam sebi ekran. Ok, nebitno. Dakle, evo ga ovako. Vidite, čekaj. Ne. Vidite sada kako izgleda, evo, kako je Vukašin ovdje iznad mene. Pogledajte. Znači, donirate i u donaciji napišete ime gdje ste mi poslali sliku vaše kolekcije. Ja ulazim u kolekciju, to jest ulazim na Instagram, kačim ovdje kolekciju i ocenjujem kolekciju, predlažem nove parfeme i to je to. Alane, pre svega hvala tebi na donaciji. Ti, pošto nemaš Instagram, kao što vidite, Bata kaže kako mi sa Insta, bez Instagrama da učestvujemo, napiši mi ovako. Šaljite mi, vi koji nemate Instagram, šaljite mi na ovaj mail. Ovako, eaudeviktor@gmail.com. Evo ovako. Znači, vidite, ja sam sada uzeo i... Vidite ovdje. Znači, eaudeviktor@gmail.com. Tu mi žalite vi koji nemate Instagram. Vi koji imate Instagram kao što ima Vukašin, u donaciji napišite ime, da pinujem komentar. Ajde, pinovat ću, čekaj. Evo ga. Znači, evo, sada vidite gore. Vidite ovdje što sam pinovao. Znači, ovdje Viktor, tu mi šaljite, vi koji nemate Instagram, vi koji imate, šaljite mi na Instagram i u donaciji napišite, u donaciji napišite kao što je Vukašin svoj Instagram i sad ćemo prvo njemu da ocenjujem. Alane, znači, ti mi sliku kolekcije pošalji na odeviktor@gmail.com i samo mi reci da si poslao, ja ću da uđem i da pogledam. Tako da, eto, pa da počnemo, ljudi. Ajde ovako zapravo. Recite mi, da li hoćete da budem brutalan, grub, ili da budem onako pristojan, normalan, vaspitan čovjek kao što jesam. Ajde sad ćemo da pravimo glasanje, pa ćemo onda da krenemo. Znači, kakav da budem pri ocjenjivanju kolekcija? Znak pitanja. Brutalan i oštar, normalan i kulturan. E tako, ajde ljudi, glasajte. Glasajte. Brutalan i oštar. To hoćete. To je to. Ljudi, samo hardcore. Samo HC, vidim ja, nema druge. Čekaj, samo da vidimo. To je samo konstruktivna kritika, da. Ok, znači, samo da vidimo kako je brutalan i oštar je pobedio, ljudi. Tako da možemo da počnemo. Nastavlja čeras Viktor Zver, ubija recenzija. Ali ljudi, pre svega, da bi bio brutalan, moramo da napravimo sok od meda. Inače, ovo je Killian Back to Black u alkoholnoj varijanti. Tako da, braćo moja, pošto je Vukašin prvi, aj živeli Vukašine. Ti si na redu. Živeli ljudi, pa da počnemo. Ovo će da bude totalno ludilo. Evo ovako. Dakle, opet, evo sad Šuković Mladen. Znači, svi u donacijama napišite vaš Instagram i onda ćemo da uzmemo da, onda prelazim na vašu, ovaj, na vašu kolekciju. Tako da eto, na taj način ćemo odvojiti, eto, odvojiti ljude koji ne, ne meni, ljudi, znate da meni ne treba lova, ljudi,
Ali tema jeste da uzmemo sada da odvojimo one koji su ozbiljni, koji ozbiljno će da im ocenim kolekciju, od onih koji su u fazonu samo da se zezaju. Tako da, ajde vidimo. Prvi je Vukašin. Znači, sad ulazimo na Instagram. Samo da znate, Vukašine, ne znam da li si spreman. Gde je Vukašin, gde je Vukašin, gde je Vukašin, Vukašin. Evo ga. Au, čoveče. Au. Ljudi, ovo će da bude brutalno. Ovaj baja ima, mislim, preko 200 parfema. Jel se isplati uzeti Paris Corner? Jako se dvoumim. Brate, jel me zajebavaš? Znači, jel me zajebavaš? Znaš, meni jako žao ljudi koji nisu imali priliku da nose Paris Corner Celestial. Elem, evo ovako. Skinuo sam sada slike od Vukašina. 4 slike je poslao, pa ćemo svaku da ocenimo brutalno. Evo ga. Čekaj samo sekund. Sad ja to prebacujem kod mene. Kakav je Hardcore Wood? Narkomanski dobar. Samo da vidimo. Copy. Dobro. Samo da vidimo sad. Čekaj. Ljudi, ovo nikad nisam radio, ovo će biti zanimljivo. Evo ga, i Filip Kefalja. Ne, Kefelja. Izvini, Kefelja. Izvini, molim te. Evo ovako. Znači, Vukašin je prvi na redu, ljudi. Pa da krenemo. Znači, da znate, znači, bukvalno live će trajati dok ne uzmem i dok ne ocenim svima, svima kolekcije. Tako da, opa, samo sekund. Nesto mi je ekran, da vidimo gde je, evo ga, ne, čekaj, aha, meni OBS fali, čekaj, evo ga, okej, gledaj sad ovo. Ocenjivanje kolekcija, čekaj malo da se, opa, ne, da se ja premestim, čekaj malo, malo je ovo veliko, sad ćemo malo da ga smanjimo, da bi bio taman za ekran, da vidite sve parfeme, jer ljudi, Vukašin, ima mnogo parfema, ja se premeštam dole. Znači, na sve donacije ću odgovoriti da ne brinete. Bukvalno na sve, obećavam. Pa da počnemo. Čekaj bre. Šta bre? Čekaj, samo sekund, ljudi. Imam nekih poteškoća ovde. Samo sekund. Nešto mi vrti samo dve moje slike, a dodao sam nove. Da imamo sad. Znači, ubit ću ovaj OBS. Što radi ovo? Da vidimo da li će sada uspe. Samo sekund, da je kao sad sam refrešovao. Samo sekund, ljudi, budite uz mene, jer ovo prvi put u životu radim sve za vas. Ali bukvalno sve za vas, kao što vidite. Da vidimo sad. Ajde ovako, ajde ponovo mi to da... Bam, samo sekund. Evo ga. Pa, jao, šta sam ovo uradio? Samo sekund, opet sam nešto zeznuo. Samo sam sekund. Šta je priča? Opet sam nešto zeznuo, samo sekund. Sad ćemo mi to da rešimo. Automatik. Bam. I bam. Evo ga. Pazite sad vi ovo, ljudi. Znači, samo imamo da li smo mi na prvoj slici. Jesmo. Brate, pogledajte vi ovu kolekciju. Šta je ovo, brate? ovo sam ja. Znači, ajde ovako. Krećemo od prve slike. Ja moram zalijem ovo. Znači što me zanima? Ne? A, vi ne možete da vidite moj... Jel vi vidite moju strelicu, ljudi? Ajde mi samo napišite, molim vas. Jel vidite vi moju strelicu?
jel vidite moju strelicu na ekranu? Recite mi samo da li vidite strelicu, da znam da li ne vidite strelicu. Dobro, nije bitno. Okej, hvala, hvala. Ajde ovako. Dakle, krećemo sa... kako ću sad da vam pokazujem? Da li ja mogu nekako da dodam tu strelicu? Ne vredi, nebitno, ljudi. Krećemo sa leve strane. Znači, imamo tri Bonda. Ne, 1, 2, 3, 4, 5. Od kojih jedan Lafayette Street, ja mislim. Ovo su jako skupi parfemi. Samo da vam kažem, Vukašine, nemoj nikada da kažeš gde živiš. Za tvoje dobro. Jer je ovo ozbiljno, ozbiljno. Smanjim svoj prozor, vidimo sve. Aha, okej, okay, upravo si. Čekaj. Samo da upravo si. Evo, ovako. Jel može ovako, ljudi? Jel sad vidite sve parfeme? Ja mislim da bi sad trebalo da bude to. Jel vidite sad sve parfeme i mene? To me zanima. I da onda krenemo sa roštiljanjem. Da, e, odlično. Ajde ovako. Znači, s leva na desno. Levo Bondovi. Svaki od ovih parfema u principu predstavlja jako skuplju i kvalitetniju varijantu nekog dizajnerskog parfema, koji su u principu već ono popularni, normalni i tako dalje. Svaki od ovih, recimo vidite ovi sa bar kodom, ovaj skroz, ne, sa QR kodom, ovaj žuti, ovo skroz levo. E, to je parfem, ljudi, koji miriše kao Aventus, ali mnogo lepše i dopadljivije. Imamo tu još neke parfeme sa kafom, da ne ulazim ja, zna Vukašin, se ovog dela tiče, ne smem da pipam jer ovo je bukvalno vrhunac parfumerstva. Onda idemo dalje. Clive Christian, metr ovaj parfumer, to su sve jako skupi parfumer. Jo, vidi iza. Iza se nalazi Rođa, ja mislim da je ovo Burlington Brigade 19, to je adresa inače Rođinog butika, ovaj, po kojoj je nazvan taj parfem. Vukašin, ispravim, ja mislim da je ovo oko Somića, a? Jel ovo parfemčina oko Soma, brate? Pošto ako jeste, mislim, znam u kom parfemu se radi, svaka čast. Tom Fordova ima, Woodwood, Tobakovani, Tuscan Leather, mislim da je ovo Boa Marocan, čini mi se. Neroli Portofino, Fucking Fabulous, desetka za Tom Ford, desetka za ove Bondove, što sam rekao, u ćošku. I, ljudi, pogledajte koliko ovdje kridova ima. Znači, ovdje bukvalno nema što da komentarišem, bata ima sve kridove. Od Amuaža ima, vidim, Enklave, ima Epic, ja mislim da je ovo Interlude, ovaj mali, Enklave, Meander, brate, sve, par Kilijana ovdje, bitno da ima dve ove viski bočice od Kilijana, viski i čaše, Aqua e Cukeru, mislim da je ovo. Inače, ljudi, vidite ovaj ovdje parfem. E, ovaj ovdje parfem je Valentino Born in Roma, inače, neverovatno koliko je taj parfem, kako bih vam opisao, bukvalno, nije skup, a svi ga vole. WTF. Elem, samo da vidimo, gore imamo dva Parfums de Marlija, Naxos, ljudi, jel vidite ovaj, znači, kako je Naxos, pa jedan levo, pa drugi levo, ovaj mali, ovaj kao beba. To je parfem koji se zove Fiero i koji je miriše kao Dior Eau Sauvage ili Chanel Pour Monsieur, ali mnogo skuplje i bolje. Kao neki old school berberski parfem, jako je cool, veliki resve. Čekaj, ili ovo pomelo Storento? Čekaj, nešto kako, ja ću sad uzem? Znam, sad sam skonto kako ću da ocenjujem, pa i sad ovo. Ja ću da pomeram sebe, ima da pokazujem ovako. Znači, evo ga, ovdje je pomelo Storento, najjači titulni parfem ikada. Imamo ovdje Mortal Skin koji je ultra redak, koji moj parfem može slobodno da kako se zove, da završi kolekciju, jer su jako retki, jako dobri. Ovdje vidite ovo ovdje veliko, ovo sa ovim kao neki parket da ima na čepu, to je Bulgari, čini mi se da je Tigar, ti mi reci Vukašine. Vidi, iskreno ti kažem, stvarno bi bilo jako bez veze od mene da uzem i da kažem da je nešto loše u ovoj kolekciji. Za ovu policu ovdje, toliko sam htio da nađem neku manu, ali 10 od 10. Izvini. Izvini, brate, izvinite i vi ostali. Ajmo mi na sljedeći slajd. Samo vidimo kako se... Aha, evo ga. Brate, je li ovo realno? Pogledaj ovo. Brate... Ne, o, vidi, kad mi date kolekciju od 200 parfema, znači, mora se donira 10 evra. Pogledaj ovo, znači, ovdje imam posla ko blata. Opa, čekaj, šalim se, Vukašine, firmetina časti.
Pa da počnemo. Ajmo mi da odemo. A ne, čekaj. A ne, okej. Okay. Ova polica gore, to smo već ocenjivali. Okej. Okay. Idemo sada na donju policu. Uf, jako jebote, mora da uzmem da ocenjujem još tri police pored ovoga. Ovdje su već malo normalniji parfemi. Recimo, vidite ovaj ovdje parfem. To je Guerlain L'Homme Idéal Cologne. Inače, parfem koji miriše... Brate, ovo je parfem za mlakonje. Ali moram da... Znači, bukvalno... Znaš, imaš veću sliku. Čekaj, aha, čekaj, Vukašine. Čekaj. Čekaj, sekund. Samo sekund da provjerim šta mi Vukašin sad rekao. Veća slika, dobro. Ovo je... Aha, okej. Kapiram. Hvala, Vukašine. Hvala. Da se vratimo mi na prozivanje. Pošto ovdje ima za prozivanje materijala. Ovaj parfem ovdje, L'Homme Idéal Cologne. Vidi. Probao sam ga. Miriše na štrebera. Miriše na nekog lika koji, znaš, ima recimo notu onako kao neki puder od badema, kao nešto ono mama kad uzme, kad te prebriše vlažnom aramicom kao dete da se ne znojiš. E tako miriš ovaj parfem. Jebi ga, brate. Znači, vidi. Znači, imao sam ga i morao sam da ga prodam zbog toga. Ali dobro. Odmah si se ispravio ovdje, jer je ovo je sad Givenchy, ali mnogo bolji, a to jeste Givenchy Boze. Givenchy Gentleman Boze. Inače, parfem koji mi je pohvalila riba koja imala zapušen nos. Što je respekt. Onda imamo ovdje, ovo je recimo jako redak parfem, ovaj je ovdje, Givenchy, od Givenchy, ovaj je ovdje, koji je klon Tom Ford Neroli Portofino, koji je čak i bolji od Neroli Portofino, respekt. E sad, šta imamo ovdje, ovo je ozbiljan parfem, Armani Acqua di Gio Parfum, čist parfem koji je jako sličan kao ovaj ovdje, Armani Profumo, samo je još sveži nego Acqua di Gio Profumo. Tako da generalno je super. Šta kaže Alan Turing, meni je Guerlain Idéal Cologne super za leto, ali mi kratko traje. Da, brate, i miriše kao da si, kao da te mama ispratila u školu. Evo ga, radi me, ljudi, aj živjeli. Lupite like dugme. Na koliko smo lajkova? Boga mi, dopada vam se, ovo, idemo dalje. Ono što je recimo ovdje što vadi priču u mnogome jeste Lalique White in Black. Parfem koji miriše kao mnogo, mnogo, mnogo skuplji Leighton. Što je inače, opet da kažem da se razumemo, skup parfem. Ali oni su gozmili skinuli za malo para, tako da je to dobar greb. Ovaj parfem ovdje za Digen Voltaire, This is Him. Najbolji parfem za malo love, za clubbing, a da miriše kao da je niš parfem. Tako da respekt, ovdje se već vadi priča. Brate, je li ovo maskrava žura ili Portrait of... Mislim da je ovo Portrait of a Lady ovdje, Frederik. Malo skup parfem, jako dobar. Šta se cuga? Cuga se, brate, sok od meda. Aj živjeli. Spice Bomb, dobro. Ovo je okej. Okay. Ovdje su neki retki niš parfemi. Gerboam, okej. Ovo je recimo dobar parfem, Pacific Rock Moss, ovaj ovdje, ko zna, miriše na more, bukvalno, ali jako prijatno. Znate šta je zanimljivo? Ljudi, vidi, koliko sam ga isprozivao za one Guerlain L'Homme Idéal Cologne, toliko mora da ga... Pa neću da isprozivam Vukašina, u stvari hoću, smo glasali da hoću. Dobro, vrate, moram, jebik. Ovo je ovdje parfem. Znači... Ako ovaj ovdje parfem miriše kao da te mama ispratila u školu i prebrisala vlažnim aramicama da ne smrdiš na znoj, ovaj ovdje parfem bukvalno miriše kao da taj isti štreber je dobio od mame spakovane, znate one gumene bombone sa ukusom, ne sa ukusom, nego u obliku jaje na oko. Tako su ga i napravili, razumeš? Ali nekako, brate, zamisli kao, doći ti riba i kao, Vukašine, kao, šta si stavio? Ma stavio sam onaj parfum što miriše na gumenu bombonu jaje na oko. Kao, brat, čao. Šalim se, Vukašin je oženjen, inače pratim situaciju, imamo se kao prijatelje, mislim, na fejsu, tako da, pozdrav za Vukašinovu ženu, ali moramo da napravimo show, neće se Vukašin ljutiti. Tako da, eto, to je što se tiče tog parfema. I to, vidi, generalno, i da, i ovaj ovdje parfem, Narciso Rodriguez EDP, sve, parfem koji miriše na svemirce, tako su mi pričali kad sam ga ja kupovao, u principu miriše na babinu futu. Ko zna šta je babina futa, zna kako miriše ovaj parfem. Inače,
Ljudi, aj, u četu, ko zna šta je babina futa? Aj mi recite vi, znate šta je babina futa? Pa ćemo da pređemo na drugu sliku. Inače imamo ovaj partner, da se, ne raz, da se razumemo, nije hejt, imam ga ja. Ko zna šta je babina futa? Pišite u četu. Ja zna neko, ko ne zna neka napiše ne znam. Ljudi, babina futa, je li realno da niko ne zna šta je babina futa? Lupite like dugme ako ne znate šta je babina futa. Okej. Okay. Okej, okay. Ne znaj, ljudi ne znaju šta je babina futa. Znači, vidite ovako. Čekaj, mora se poveća malo. Da pije med znao bi verovatno. Ljudi, babina futa je, kako se to zove, ćebe. Pošto znate da babe imaju problem sa cirkulacijom, pogotovo tu ono u lumbalnom periodu, regiji i tako dalje. Pokrivač, tako je, Urke, tako je. Pokrivač koji baba uzme kada sedne u fotelju i umota sebi, oko sebe omota ćebe i onda sedi u fotelji tako bukvalno, ono, bukvalno sedi ne znam koliko, ono. Sedi satima, međutim šta je problem? Što često baba ne ide često se kupa, razumeš? I onda ta babina futa vonja, brate, razumeš? Tako miriše na babin vonj, ovaj, tako miriše ovaj parfem ovde. Ovaj ovde, čekaj. Ovaj ovde parfem, ali dobro. Za ovaj deo kolekcije, vidi, iako ima solidnih parfema, pogotovo, ne znam, ovde ovih gore niševa, ovaj, recimo, ovde Histoire, This Not a Blue Bottle 1.6, najbolji letnji parfem, pogotovo za te pare, topla preporuka. Šta je ovo, Sushi Imperial, ovde isto odličan parfem, ali, brate, ja za ovaj ovde deo mora ti dam osmicu. Mora ti dam osmicu za ovo. To je to, samo da imamo da li je Vukašin slao još neke slike, da li imamo još neku sliku u Vukašinove kolekcije. Ovo sam ja, lep i zdrav. E, evo i ova ovaj deo, e, vidiš, ovo recimo ozbiljna priča. Ovo recimo ozbiljna priča, zašto Vukašin ovde već, vidite da je polako kolekcionar ovih Le Male parfema. Ovo prvi put vidim, brate, šta je ovo, Le Male iz pakla, brate. Ovo treba meni, ovo treba meni, treba mi nekim situacijama, crveni Le Male, Le Male iz pakla. Le Male, kako se zove, Off Fresh, parfem koji je, po mojem mišljenju, najbolji Le Male i jedini Le Male koji treba da nosite leti. To je ovaj ovde Superman i ja ga imam. Šta imamo ovde? E, ovo je jako zanimljivo, pošto je Vukašin, opet kažem, pratio sam, ovaj, pošto je Vukašin, znači, samo da znate, znači, sve donacije čitam redom, ali moramo prvo, ovaj, moramo prvo, ovde kaže Vukašin ima dosta vintage. Dobro, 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 vidimo šta ima vintage. Pa dobro, recimo vidimo ovde Body Kuros Vintage, ali ovaj parfem, brate, miriše na apoteku. Gucci Guilty Cologne, miriše na apoteku. Ovde je Aqua Fahrenheit, to je vintage parfem, dobro. Ovo je parfem koji je Jeremija proslavio, a to jeste Mont Blanc Legend, koji miriše na Yop Om, samo malo čistije. I, brate moj, to je to u principu ono što vidim ovde. Armani Mania, da, ovo je jako redak parfem, ima vintage-a. Moram ti reći, Vukašine, da je ovo najslabija, ovaj, najslabija karika u tvojoj kolekciji, ova polica ovde. Fusion Dissé, isto dobar parfem. Šta je ovo, spray za telo, Aqua di Parma, respekt. Tako da, generalno, ocena za... čekaj. Ocena za... ne, čekaj, ovde se duplira zvuk, beš. Čekaj, kako da rešim ja to? Ja mogu da to da rešim. Ljudi, ajme recite samo ovako. Jel se sad duplira zvuk? Ajme recite sad, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Jel se duplira zvuk sada? To me zanima. Da znam da li sam rešio. Pa samo da, pa ćemo da damo finalnu ocenu Vukašinu i Vukašin je onda ovaj, slobodan. Ne, i dalje. Šta? Sad je dobro. Neću se duplo. Yes, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je. Rešio sam, ne znam šta je bilo u svakom slučaju. Sad je skroz levi zvučnik. Yikes. Ali dobro, bitno da se ne duplira. Na jednu slušalicu. Pozdrav za levo uvo vaše, braćo moja. Evo ovako. Moja ocena za Vukašin, imali smo 10, 8 i 7. Realno 8,5. Mislim, i to je pritom, to je ona moja zla strana. Ono što bi ja preporučio, recimo Vukašinu, ajde da se...
ljudi, ja sam nešto zeznuo, čekaj, izvinjavam se. Ajde ovako. Šta sam? Je sad čuje? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Je se čuje sad? Ok, ponovit ću, ljudi, ponovit ću samo, je sad čuje. Samo me to zanima. Pošto sam nešto dirao, očigledno sam pogrešio. Izvinjavam se, mete zezno, nema zvuka. Je se čujemo sad? Evo, upala mi je višnja u live. Dakle, gde postoji kolekciju? Ne čuješ se. Nemoj da mi izveš da se ne čujem, čekaj bre. Je me čujete sad? Ima sad, okej, okay, nemojte me zezati, čujem se sad. Znači, preporuka za Vukašina za sljedeću kupovinu jeste Inisio Paragon, pošto skuplja Inisio, ne čuje se. Nemojte me zezati, ljudi, to je do vas sada. Ovaj, i Le Labo Santel 33, proradio si. Okej. Okay. To je to. Tako da, ljudi, još jednom, Vukašine, hvala na donaciji. Ocenili smo tvoje parfeme. Moja finalna ocena za tebe, da. I ovo bi ti preporučio da probaš. Amouage Opus Silver Wood. Da ne ulazim u detalje, vidjet ćete. Dakle, umutio si se. Dobri ste. Imao sam Santal. Dobro. Ok. Ništa, to je to. Ljudi, tako da, Vukašine, sve u svemu, ozbiljna kolekcija. Zadao si mi prvo pa muško ozbiljno, ozbiljan zadatak da ocenjujem, ali dobro. Još jednom, to je to. Od mene, realno, ljudi, a realno. Realno, Vukašin je zaslužio ocenu 9 od 10. Iako ja hoću malo da ga roknem sa 8,5, realno je zaslužio 9. Jel slažete, ljudi? Gle, mali Elixir, šta kažem? Mislim da je, brate, najjači parfem koji izašao ove godine i pogotovo za nekog ko skuplja Le Male parfeme, mora da ima ovog ovde gorliždravog, zlatnog sa crnim delovima. Samo da vidimo, znači, to je to, ljudi. Okej, pa realno ovdje ima 300 ljudi, čovječe, ja se gubim, bukvalno nemam zvuk, pola imam, pola nemam, vi me gledate. Aj, živjeli, ljudi. Čista desetka. Sada će na količinu 9 mora dobiti. Da, okej, okay, da, slažem se. Ljudi, to je to, ljudi. To, znači, sad smo ocenili Vukašinovu kolekciju. Sad idemo dalje na sljedeću donaciju. Samo sekund. Polako, ljudi, svi ćete stići. Znači, ovako, idemo na sljedeću donaciju. Alan Turing. On je bio... Ne, čekaj. Kefa. Kefa, čekaj samo da... Sad ćemo... Nemoj da brineš. Znači, svi ćete moći da mi pošaljete kolekcije. Evo ovako, samo da imamo Kefa, gdje je Kefa u message questu, a u šta je, ljudi, evo ga, čekaj, Kefa, sad ću ti ja odobrim, samo sekund. Evo, Filip Kefelja, slobodno, sad sam ti odobrio request, možda mi pošalje sliku kolekcije. Sam imao, ko je beše prvi donirao, Alan Turing, samo da vidimo. Alan Turing mi je poslao preko maila, sad ćemo da otvorimo preko maila. Budite u pripravnosti. Sad nemam da vam pustim neku muziku. Wow. Au, šta je bre stiglo kolekcija ovde? Wow. Čekaj. Viktore, dodat ću dve slike. Jedna je sa Fragrantike, druga je malo starija. Nisam sliko skorije novu kolekciju, čisto da se vidi da sam dodao odnosno na prvu sliku. Šta si dodao? Aha. Ajde najbolje, znaš kako, ja ću uzem ovu sa Fragrantike. Sad ću da skinem. Sa Fragrantike i to ćemo da ocenjujemo. Da, znaš, lako se vidi. E tako, jao, brate, sad si gotov. Evo ga, airdrop. Šaljemo na kompjuter, na ekran, samo sekund. Evo tako. Dobro, evo ga, čekaj. Kolekcije pratilaca. I ubacujemo tu Alanovu kolekciju. Ovdje brišemo... Vukašinovu kolekciju iz foldera, samo sekund, ljudi, IQ milion, prvi put radim ovo i dalje kidam. Okej, čekaj. Ili ne, čekaj, sad ćemo ponovo. Ovako. Budite u pripravnosti dok se spremamo da ocenjujemo kolekciju Alana Turinga, dva puta je donirao, respekt, evo ga. Dobro, ajde ovako. Znači, a na šta mi je najjače, brate? A ovo, ljudi, ovo niko... Čekaj, koliko ima parfema? 45 parfema, ok, respekt. Malo ćemo da ga smanjimo, pošto je ovakva slika. Slika je sa Fragrantike, inače je pozdrav za Fragrantiku, sponsor ovog live-a. Ja ću sad ovako da se penjem po spratovima i da ocenjujem. Znači,
prvi sprat. Ljudi, Alane, slušaj ovako. Čekaj, stavim bar na sredinu. Da ne morate da krivite lobanju. E, ovako. Op. Ocenjujemo, lupite pro like dugme, ocenjujemo Alana Turinga, kolekciju iz Kikinde. Pozdrav za Kikindu, brate, meni je vruće. Znači, e, ajde ovako. Profesor parfemski zaseda sada. Ovaj ovde parfem, to jeste Flavija, kako se zove, Flavija Lampression. Flavija, to je moj daily parfem. Samo da li će da izaći, evo ga. Znači, ovo je moj daily parfem, ja se kunem moj parfem za svaki dan. Najbolji parfem, ako mene pitate, za svaki dan, sad sam se previše razgolitio, ne vreti. Morat ću da gorim u paklu, ljudi, lupite lak zašto gorim u paklu. Znači, omiljeni daily parfem, može za muškarce, može i za žene, ali na muškarcima radi perfekcija. Tako da, malo sam tu subjektivan, tu me je uzeo. Ajde idemo ovako, šta ima ovdje prvo da se izroštilja? Jao, brate, je li realno da imaš ovaj parfem? Antonio Banderas Mediteraneo. Ljudi, znači, znaš kad sam zadnji put muvao na ovaj parfem? Pa ovo, brate, nisam, znači, ma ovo nije bila, ovo je bila osnovna škola, brate. Znači, znaš, ono, sećam se, u srednjoj školi, tačno se sećam, bio sam sa jednom devojkom koja je imala velike sise, tačno se sećam. I tad sam bio, ono, to je to, brate, sad ću ja da je oduševim i, i nosit ću ovaj parfem. Ostavila me, brate. Tako da, molim te, izbaci ovaj parfum iz kolekcije. Daj ga nekom, daj ga svom sinu, daj ga mlađem bratu, daj ga nekome, ali nemoj ti da ga nosiš, brate, osim da ti stoji na polici kao, evo kako je Čale miriso pre 30 godina, onda može, brate, da se čuje parfum. Inače, no bueno. Fuckboy parfum, Carolina Herrera, bad boy, bukvalno fuckboy parfum. Znači, ja, pazi ovo, ovo je najveća krađa love koju sam ikada video u životu. A to je, čekaj, mogu da zoomiram malo? Neće, nebitno. Vidite ovaj parfem ovde. Znači, koliko je ovaj ovde Dolce & Gabbana Duan dobar i seksi, jak i arapski i strava, toliko je ovaj sranje. Znači, bočica je kao ono barok edition, neki barok. Brate, i dalje je unutra onaj slabi Dolce & Gabbana Duan toaletna voda koja ne traje. Ne, znači, ma bre, ne znam kako ti kažem, kad klošar prođe pored tebe, duže smrdi nego što ovaj parfem miriše, ovaj ovde, kog god je fancy, sranje je. S druge strane, moram da pohvalim, ovo je najbolji Avonov parfem, čisto da znate. Life Color by Kenzo Takada, inače moj prvi sponzorisani video koji sam uradio u životu. To je bio taj za Avon. Ovo isto, brate, duže traje klošarov smrad nego ovaj parfem. Dolce & Gabbana Light Blue toaletna voda, nažalost. Još jedan nostalgija parfem iz srednje škole, odnosno osnovne škole. Jebi galane. Nemoj se ljutiš. Evo ga, čekaj. Šta imamo ovdje? A, evo ga! Vidite, ljudi, ja polako primećujem da ovdje ima pozdrav za sve goste, pozdrav Miljane. Banderas je kod Zeta sad, ok, Alane, izvukao si se, vidim u četu. Šta sam htio da kažem? Evo ga, brate, još jednom ovaj parfem, primećujete vi liniju, primećujete poveznicu. Svako do sad kojim je slao da mu ocenjujem parfeme, je uzeo i imao je ovaj parfem za mlakonje, odnosno parfem, ono, mama te je prebrisala vlažnom aramicom ispod miške. A ljudi, jesu, to se stvarno desilo. Imali smo u razredu jedno mlakonju, inače, taj mlakonja sada, kad smo već prošli fakultetske godine i tako dalje, nagruvano ovo liki, naš, ono, iskompleksirao se na maks, a ja se sećam, brate, tog lika. Sedimo, igramo GTA Vice City i njega zove mama. Neću da kažem kako se zove, neka bude izmišljeno ime. Petre. Petre, dođi! I sad Petar ono ustaje i ja kao, to brate, sad ću ja da igram umjesto njega, na njegovom kompu smo igrali. Ja se okrenem, vidim, nema Petra, brate, 100 godina. Ja se okrenem ovako, kroz vrata, pošto je imala staklo na vratima, ja vidim, brate, Petra, mama ovako uzima vlažnim aramicama, briše ispod miške. Brate, kakva blančina. E, ovaj parfem je bukvalno za tog lika. Znači, parfem za Petra, koga mama briše vlažnim aramicama ispod miške, Guerlain,
L'Homme Ideal Cologne, parfem za mlakonje, jebi ga. Da vidimo šta imamo još ovde. Ovo je solidan, ovo je inače parfem koji nosi Don Vito Corleone. Ozbiljan parfem koji miriše na prljavi sapun, što je jako cool. Ovo isto, brate. Znači, boji prdež traje duže od ovog ovde, a to jeste Prada Luna Rosa Sport, katastrofa. Tako da, eto, to je to. Samo da vidimo da li imamo još nešto ovde. Čekajte, mogu ovako da pokazujem, dobro. Za ovu donju liniju. E, recimo, od sapunastih parfema, što sad malo prozivam, vidite, to je ovde parfem. To jeste Dolce & Gabbana Intenso, jedan od retkih parfema koji imam dva komada, što je dobro. Najbolji sapunasti parfem, ako mene pitate, onako skroz old school sapunasti. Boga mi, brate, evo sad, ajde ovako, malo da sad kad pogledamo kolekciju, ajde da vidimo šta je dobro, ajde malo da ne bude sad samo sam gazio Alana. Ovaj parfem ovde, Fuckboy Alert, čekaj. Prvo ovaj ovde, Chanel Allure Sport O Extreme, Fuckboy Parfum, Sport je gore, dole, lomično, loras. Aha, kapiram. Sport, ovaj ovde je dobar, da, okej, okay, to je ovaj ovde crveni. A šta ću da kažem, znači, Chanel Allure Sport O Extreme ovde, Fuckboy Parfum, sve ribe ga vole. Ovaj ovde isto, Fuckboy Parfum, Dior Homme 2020, svaka riba je komentarisala ovaj parfum, tako da što se mene tiče, Alanova kolekcija od 10 od mene dobija, vidi, i da, moram i ovo da pohvalim, inače jako redak i parfem koji ću ja sad skoro da kupim, mislim moram da uzem, vidio sam ga na parfemaniji da ima, ovaj ovde, Barbieri London, jedan od najboljih starih parfema, evo reci nešto Barbieri London, baš pričam o njemu. Jedan od parfema koje ne traju dugo, ali imaju jako lep miris i mirišu na pipe, tobacco, na duvan, jako su cool, a pravi Barberi koji odavno ne pravi cool parfeme, tako da jedan od, ja bih rekao, najbolji njihov parfem. Generalno, i da, i čekaj, samo sekund, moram pohvalim i ovo. Gucci Intense Oud, Gucci napravio kopiju Black Afghana, ozbiljno jaku. Sve u svemu, Alane, sedmica. Sedmica. Ljudi, aj šta vi kažete za Alanovu kolekciju? Aj vi glasite. Inače, evo, pogledaj i ovde. Moram da pohvalim Lalique White in Black, kopije Leitona. Ozbiljni parfem, Milano i Delom, isto ozbiljan Fuckboy parfem. Šta vi kažete za Alanovu kolekciju? Ja dajem Alanu 7 od 10. I to, znaš, to zbog ovih parfema. Znači, zbog ovog ovde, zbog ovog što miriše slabije od urina u prolazu ispod tržnog centra Ušće. I ovog, ne, ovo je dobar zapravo. Ok, onda su mi tri žene njušile istovremeno u kombinaciji sa Parfum Pro. Brat moj, uskoro Parfum Pro stiže ponovo će ga prodajem. Tako da, solidna sedmica za ovog, kako se zove, Alana. Samo da kažem ovako, šta preporučujem Alanu da kupi sledeće? Znači, to je poenta. Isto bi preporučio da proba Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir, to je jedna stvar. I... Jel bi imao Spice Bomb? Samo nije, jel imao Spice Bomb Extreme? Imao je, dobro, okej. Vidiš, nema Armafa. To mi je malo čudno. Dobro, okej, nema Armafa. Ono što bi preporučio Alanu jeste neki gurmanski parfum, pošto nema Dior Homme Intense, to bi preporučio. Aj, neka bude tako. Svimo da li imaju ovde Dior Homme Intense. Dior Homme Intense. Za Alana topla preporuka Dior Homme Intense, najbolji parfum koji miriš na žensku šminku, koji takođe ribe obožavaju, kao i Lanoli Delom, kao i Barbieri London, i to je to. E, Alan Tjuri, evo, ja rekao je, u planu su mi Dior Homme Intense i Jean-Paul Gaultier Elixir. Ljudi, zna se koja će Elixir, lupite like dumena, koliko smo lajkova, samo da im. Na 100 lajkova. Idemo na 200 lajkova, ljudi. A ja sada otvaram sledeću donaciju. Hvala ti još jednom, Alane, na ovome. Idemo sada dalje, da vratimo gde su ostale donacije. Jo, brate, nije odja si. Čekaj. Filip Kefelja. Nemoj samo da mi se obriše chat, ubiću se. Znači, da nisam pročitao donacije, ubio bi se. Filip Kefelja, okej, okay. Filip Kefelja, samo sekund, ulazimo kod Filipa Kefelje, evo ga.
Evo ovako, ovo je zanimljivo, ovo će biti zanimljivo. Kaže ovako, aj čekaj, pročitaj ću tvoju poruku, Filipe, samo da skinem i da stavim na ekran tvoju kolekciju. Evo ga ovako, šaljemo, airdrop. Ljudi, jel vam se dopada novi format? Ljudi, jel vam se dopada, o to me zanima. Jel vam se dopada novi format ovog klipa, odnosno kada vam ocenjujem kolekcije uživo? To mi recite, to me zanima. Ako se dopada, lupite like i recite mi u komentaru. Samo da idemo ovako. Copy. Brišemo Alanovu kolekciju. Ostavlja nam Filipova kolekcija. Samo da vidimo. Evo ga. Image show. Evo ga, slušajte se ovako, znači, vidi, malo ali skromno, čekaj da se pomerim ja ovde, da pročitamo, znači šta kaže Filip Kefelja, evo ga, et Kefa, znači to smo našli, šta mi piše Filip, samo da vidimo ovako, kaže, slušajte se ovako, Filipova poruka, hvala ti još jednom Filipe i hvala Alane i hvala Vukašina donacijama do sada, pozdrav. Početio sam u parfemskom svijetu i nemam neke skupe parfeme za sada. Za početak sam gledao da imam ono nositi kroz cijelu godinu za sva godišnja doba. S obzirom da se bavim videografijom i da je to samo po sebi jako skupo, što je slažem se jeste. Parfemi mi nažalost nisu prioritet, pa se neko vrijeme družim sa ova četiri, no planiram uzeti strong video apsolutno uskoro. Uživaj. Sada kad pokaže, Filipe, hvala ti na donaciji, ajde ovako da krenemo sad pojedinačno. Znači, ljudi, moramo ovo da ocenjujemo kolekciju iz ugla nekoga ko neće da uzima i da baca mnogo love i ko ima samo 4 parfema. Znači, ocenjujemo 4 od 4. Ajde sad ovako. Da pređemo mi ovde na Nautiku, ovde iznad mene. Nautika Voyage ili Voyage nema veze sa našim pevačem, mada je dopadljiv i mlak kao Voyage, naš pevač. Nautica Voyage, inače parfem koji miriše na, pazite sad ovo, na, nije kukuruz bre, na krastavac. Znači parfem je glavno notu krastavca i miriše, znate kako, kao hlor iz bazena, što je jako interesantno, sa krastavcem. Kao neki, kako se to kaže, spa tretman s onim krastavcima pored bazena. Jako interesantno i naravno svima se dopada, imao sam najbolji jeftini parfem sveži ikada. Mislim da sam ga platio $20 svoje vremeno. Nautica Voyage, najbolji jeftini parfem ikada, tako da to je ipak dobro, iako je, kažem ti, ono, malo ko dezodorans. A kad smo kod malo dezodorans, imamo ovo. Fuckboy parfem sa Balkana, a to jeste Versace Dylan Blue iznad mene. Brate, znaš, malo sam hejtovao ovaj parfem i to moram i svima vama da kažem. Aj, živjeli ljudi. Hejtovo sam ovaj parfem zato što svi ga imaju. I to je malo fail. Međutim, kad sam osjetio na jednom ortaku i skoro kad sam bio u Vlasotince, mislim, ne čak ne skoro, nego, pa da, pre par mjeseci, kad sam bio u Vlasotince, a to je selo na jugu Srbije, nije selo, ajde, opština, nemoj se ljutite vi iz Vlasotince. A šta me napinjete? Ljudi, ako moj deda u Vlasotince čuva kokoške u svoje dvorište, to je selo, brate. Ja tako gledam. Ali, naravno, to je opština, ima 10.000 stanovnika itd. itd. Ok, nebitno. Tamo kad sam prošao, kad sam ostavio tako, miriše orientalno i sveže. Kao neki arapski princ. Tako da ipak palac gore, ali palac dole zato što nije unikatno. Bukvalno svaki drugi fuckboy ima Versace Dylan Blue. Idemo dalje. Brate, moj frizer mrzi ovaj parfem. Givenchy Gentleman parfemska voda. Znate zašto ga mrzi? Mrzi ga zato što je toliko gust i sladak da je počelo da mu bude muka i ja mislim da je on poklonio svom keru ovaj parfem. Znači, toliko mu je bilo muka. Mnogo je sladak, mnogo je gust, što nekome može da smeta. Lepljivo je sladak. I iskreno, ja mislim čak i najbolji i najjeftiniji parfem u Filipovoj kolekciji, a to jeste ovdje
Secret Temptation, tako beše u kašine. Antonio Banderas Secret Temptation. Klon Bottega Veneta parfema, koji je ozbiljan skup parfem, a Antonio Banderas je bio u fazonu šta to tu piše, daj samo da prepišem, ej, aj, čao, brate, i izbacujem isti parfem samo sa drugim imenom i sa 10 puta manjom cenom. Tako da, jedan od često mojih toplih preporuka za parfeme, kada govorimo o jeftinim parfemima iz Lili, Dema, Drogerije i tako dalje, jeste upravo Secret Temptation od Antonio Banderasa. Tako da, generalno, ljudi, šta im misle za ovu kolekciju, a? Šta kažete? Što se mene tiče, ipak, neće da uložem mnogo love i tako dalje. Ja moram faliti ovdje, sad ću ti kažem šta ti fali. Iako su dobri odabiri i ne, nisi pogrešio, malo mi je ovaj sad, više volim Boaze varijantu nego ovaj EDP. 5 od 10. 5 od 10, evo zašto, brate. Evo zašto. Pre bi uzeo ovo nego Givenchy, tako da kad potrošiš Givenchy, recimo, razmišljaj o Dior Homme Intense-u. Onda, šta ti fali? Fali ti neki sveži, unikatni parfem, kao što je, recimo, na primjer, ovaj ovde, koji sad ja nosim večeras. Jako jeftin, a miriše kao Marc Antoine Barrois Ganymede, mnogo, mnogo skuplji parfem. Ne mora da bude skupo, brate. Ja znam da nećeš da uložiš mnogo love u kolekciju, ali nešto tako mora. Onda, treba ti... Nećemo da gledamo niš parfeme. Na šta bi ja uzeo? Ne, to sam preporučio i ovom, kako se zove... Kome sam veše preporučio? Sad sam zaboravio. Ne, Alan mislim da je bio. Mislim da je od Diora. Brate, moraš... Neki sovaš da imaš. Moraš neki da imaš. Evo ti sovaš toaletna voda. Ili, najbolje, sovaš eliksir ako voliš malo jače, mada on je malo skup. Ultimativni fuckboy parfem, to je Dior Homme 2020. Ovo je ovde, svež, sve ribe ga vole. I ako nećeš da imaš mnogo parfema, jedan od njih mora biti Dior Homme. Znači, bez toga nemamo šta da pričamo, brate. I... neki slatki parfem, čekaj da imamo šta si još imao u kolekciji, recimo nešto što bi moglo da zameni ovaj Secret Temptation, evo ti ovo, brate. Afnan 9PM, klon Jean-Paul Gaultier Ultramal za 52 evra, slatko, jako, dopadljivo i muževno. Toliko od mene. Šta vi kažete za Filipovu kolekciju, samo da im vaše komentare. 610, ima potencijal žestina, okej. Realno Versace, Crabbe de Nuit umjesto Versacea, dobro, da. Dylan Latafa Ragba, čekajte ljudi. Jel šaljem sliku na mail? Znači, svi ljudi koji su donirali, svima, vidite, znači, još jedan da ponovim, pošto sad, koliko je sad? Najjača firmetina, baje 300 ljudi na live-u, dobrošli, aj živjeli ljudi, vidiš ovako. Koje su pravila? Znači, vidite ovako. Svako ko donira, pošto samo to mogu, jer neću ni stići, ovo će sada traje 100 godina ovaj live. To je svako. Znači, svako ko donira, kao ovaj bata ovde, Jelušić number one, znači, ko donira, neka uzme i neka u donaciji napiše svoj Instagram gde mi je uzeo i poslao svoju sliku kolekcije. Ja ulazim u tu kolekciju, ocenjujem, skidam sliku, puštam na ekran i idemo tako dalje. A imamo ovde već mnogo... imamo ovdje još mnogo. Tako da lupite like dugme, idemo sada dalje sa sljedećom donacijom. Ja, znači, Filipa smo odgovorili, Alana smo odgovorili. Hvala što svima ljudi na donacijama i hvala što gledate. Ovo će da bude hit. Jel vam se dopada ovaj format live-a? Mislim da je ovo jako interesantno. Veljko Miljković donirao 100 dinara. Ajde vidimo Veljkovu kolekciju. Idemo sad na moj Instagram, opet. Evo ga, Veljko Miljković. Samo surovo kaže. Ovdje već vidim problema kod Veljka. Ali dobro. Ali dobro. Šaljemo na moj kompjuter. Evo ga ovako. Gdje je Veljkova kolekcija? Evo Veljkova kolekcija. E, to mi se dopada, ljudi, kako mi isprepada u kaši s one 4 slike i dalje mi nije dobro.
Slušajte ovako. Vidimo samo da... Da vidimo. Dobro, čekaj. Ok, mislim da sad refrešovalo. Evo ga, pa da počnemo. Znači, samo da vidimo. Veljko Miljković opet donirao 100 dinara. Hvala ti Miljković Veljko 1 Instagram. Ajmo ovako. Prate, je li ovo Windwood? Veljko, aj molim te mi pomozi, pošto slabo vidim. Pošto je kvalitet slike loša. Preskočio si lika. Gdje sam bre preskočio, Stefane? Šta pričaš? Stefan Janjić, čekaj bre. Nisam bre preskočio. Nisam, sljedeći je Veljko. Alan Turing bio, Filip je bio, znači sada Veljko. Veljko, reci mi... Viktor, nemoj da me zaboraviš. Preskočio si me. A, jao, ruler. A, brate, čekaj. Jeste Windwood, okej. Okay. Brate, znaš šta je problem? Jao, vidi ovo jebo. Čekaj. Jel mogu ja samo da ovdje filtriram... E, evo ga, ljudi, okej, nemojte da brinete, ljudi. Uspio sam da nađem varijantu da mi izlaze samo donacije, tako da sad mogu da vratim chat unazad. Evo su sve donacije, dobro je, nemojte da brinete, ajmo ovako. Ruler 2 je pitao, preporuči nešto usput. Okej. Ajde da odgovorimo bati na donaciju. Šta da preporučim usput? Šta da preporučim, brate? Nešto usput. Pa preporučujem parfeme usput, svakako. Ali ne znam da li si na to mislio ili tebi da preporučim nešto, ali evo ovako. Nešto sam siguran da nemaš, a preporučujem ti, probao sam kod Ortaka, jeste ovo. Fire Your Desire. Parfem koji miriše kao Killian Angel's Hair, bukvalno isto. Za 44 evra. To ti preporučujem sad usput, zato što ide jesen i to svima preporučujem u principu. Lomi Dalek Stream, najbolji parfem sa bademom bio, da ne kažem sa pistaćem. I treći parfem koji ti preporučujem, koji ću ja da kupim, a i tebi preporučujem sada, evo da ispoštujem batu za donaciju, jeste ovo Amouage. Najbolji Amouage za jesen. Amouage Boundless. Eto ga. To je to. E sada, da pređemo mi, hvala još jednom što ste me podsjetili što sam preskočio batu. Idemo dalje. Znači, Miljković, Veljko. Ajde ovako. Sad moram da vratim, da vidim vaš chat. Samo sekund. Live chat. Gdje ja šaljem sliku? Leto je Instagram. Aha, okej. Čekaj, izvini. Trebao si da staviš... Da, vidim. Čekaj. Nismo se ljudi razumjeli, preskočio sam lika. Brate, zašto ja nemam tvoju poruku uopšte ovdje? Leto je. Au jel. Čekaj, moram da ukucam. Ljudi... Ajde kad smo već sad kod Veljka, ruler, nemoj se ljutiš, kad smo već kod Veljka, da ne vraćam sad sliku i tako dalje, ocenimo Veljka pa prelazimo na tebe, ti si sljedeći. Nemoj se ljutiš, sad sam tek ukapirao šta je to. Bez brige, ljudi, vodim računa, mislim na vas. Ajde ovako. Znači, Windwood, ipak, okej, ne mogu da se ljutim jer je realno najbolja sveža mancera koja postoji, to je dobro. Red Tobacco, brate... Ćemo li prestati jednom sa Red Tobaccom? Znači, ja znam da je ovo najbolji parfem za najmanje love, najjači, najslađi i tako dalje. Ali daj, brate, više. Naš, jedini, možda jedan od rijetkih parfema za koji se kajem, što sam ga ishvalio toliko, jer ga sad, kako sam ga ja ishvalio, to je bilo 2019. Ceo Balkan ga ima. Malo se kajem, brate, kad prođe pored mene, ošamari me ovako. Znači, mnogo jak parfem. Brate, nisam trebao ako se udarim. Lupite like dugme, kao sam ja lupio sebi šamar. Idemo dalje. Aqua di Sale. Znaš, kad sam kupio ovaj parfem, ja sam od uvek mislio da ću mirisati baš na more. Međutim,
Što sam više išao na more, to je više počeo da mi smrdi na, znaš onaj deo plaže koje čuvari mrže da očiste, pa one alge se onako nabacaju na kamenje, ono. Ono, pa uzmeš i pa bežiš na drugi deo plaže. Aqua di Sale. Šalim se, okej. Okay. Dobar je parfem u vazduhu, ali kad ga našticaš u početku miriše kao to. A moja Interlude 53, brate, znaš, običan Interlude je toliko jak. Čekaj, moram malo se uveličam. Običan Interlude je toliko jak. Slušajte ovako. Da probija zidove na 2 metra. Parfemska voda. I onda je nekom palo na pamet, pa dobro, može jače od jačeg. Ovaj parfem je toliko jak, Interlude 53, da on od žene može muškarca da napravi. Od mlakonje alfa mužijaka. Toliko je jak. Toliko je parejak. Toliko može da smeta koliko je jak. Ako si makar malo nešto markantni, muževni, tako je, staviš ovo, brate, znaš, to su ti kao oni pretarani likovi iz teretane što imaju ovolike ruke i sad su u fazonu kao to, brate, sad ću ja da imam sve ribe na svetu, a ribe kad gledaju u fazonu, to je ovaj parfem u svetu parfema, tako da Interlude 53, ono, nepotrebno prejak, Leighton, institucija, najbolji parfem za clubbing, najbolji je, realno jedan najboljih niš parfema za ikada. Marija Grenjo. Marija, ocenjujemo kolekciju u ovom live-u. Sljedeće nećemo vjerovatno da uzimo da se vratimo da odgovara na pitanja. Marc-Antoine Barois Ganymede, parfem koji je inspirisao moj omiljeni jeftini parfem, a to jeste Celestial. Ovaj parfem košta 200 evra i miriše, pa vrlo slično kao ovaj ovdje, malo je karakterniji. Ne mogu ništa loše da kažem, to mi je jedan omiljenih parfema. Psihodelik, ovaj ovdje parfem od Jovoy Paris. Malo mi miriše kao kad ti pregori lajsna, razumeš, kad turiraš gas, a nisi pustio kvačilo. Tako miriše ovaj parfem ovdje, ali dobro. Sve u svemu, ajde ovako. Ocena za Veljkovu kolekciju, a brate, ne mogu, ima dobre parfeme, jebo. Znaš, pogledaj ovo, znači, Ganymede, Leighton, Aqua di Sale, Windwood, to ga čupa ozbiljno. Malo ga ovaj psihodelik ubacuje u psihodeliju, Lamela. Izvinjavam se, Lamela. Nemojte da krivite mene, krivite sok od meda. Pozdrav Srđana Antića koji me ispravio. Nije lajsna nego Lamela, upravo si. Izgorala Lamela. U svakom slučaju, za Veljka, šta vi mislite, ljudi, aj vi ocenite. Moja ocena za Veljka jeste... Sedam i po osam. Evo zašto. Znači, šta bi ja uzeo? Ok. Interlude. Brate, ali samo biraj kada ćeš da ga nosiš. Umjesto psihodelik, to je ovaj ovdje. Šta, znači, tražimo nešto dimasto. Šta bi ja uzeo kao dimasti parfem? Ovo je predimast. Ja bi recimo uzeo, pazi, jeftiniji je. Ali, brate, mogu da ti potpišem da ćeš dobiti tonu više komplimenata nego na psihodelik, a to jeste Latafa Bade Lud parfem koji je sladak i dimast. Jako interesantan. To bi ti, recimo, preporučio. Umjesto zagorele lamele. Onda, umjesto Red Tobacco, nešto malo, pošto vidim da već imaš ozbiljnu kolekciju, nešto malo civilizovanije. Naći ćemo parfem koji miriše isto kao taj, samo nije toliko agresivan i da bode nos. I gospodska varijanta, inače parfem koga je Red Tobacco klonirao, za vas koji ne znate, a to jeste, vidio sam ga ovdje, evo ga, Carlisle. Red Tobacco je klon ovog parfema, ovo je mnogo ozbiljniji, mnogo lepši, mnogo se lakše nosi. Zbog toga, preporuke za tebe i neka bude 8.
Neka bude 8 ozbiljna kolekcija. Zbog Windwooda. Zbog Windwooda, Windwood te izvukao. Hvala ti, Veljko, idemo dalje. Samo sekund da se mi vratimo, da vidimo, čekaj. A ovako. Filip PB će biti sljedeći, ali prvo moramo da se vratimo na rulera. Da vidimo, leto je, čekaj da ga nađem na Instagramu, čekaj. Evo ga, leto je, evo ga. Evo ga, leto je, našao sam. E tako. To je Ruler 2, odnosno Ruler 2 se zove Lexa. Šaljemo sad Lexinu kolekciju. Lexa, hvala što si strpljiv. Evo kako mi idemo. Au, brate, ali se ovo odužilo. Ali dobro, vidim da vam je zanimljivo, nema problema. I meni je zanimljivo. Čekaj. Ajde ovako, šaljemo na ekran. Izvini što sam propustio tvoju donaciju, što si čekao. Ajde ovako, brišemo postojeće kolekcije i ubacujemo Lexinu kolekciju. Evo ga. Bam. To je to. Ocjenjivanje kolekcija. Inverse slide show. Refreshuj. Bam, bam. Evo ga. Evo ga. Ok, ljudi. Znači, Lexina kolekcija parfema. Čekaj, ajde da se ja popnem iznad te kolekcije da blejim. Evo je. Ajde ovako. Odmah moramo da krenemo odavde. Enigma, ovo ovdje parfemčina, moj omiljeni parfem na svetu, kada govorimo o unikatnim, zanimljivim parfemima, samo idemo da vratim ja da čitam vaše komentare. Jedan od mojih omiljenih parfema ikada, čisto da se zna, tako da, odlično. Onda, Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir 10/10, 10/10 parfem, Leighton 10/10, Diorom Intense 10/10. Ha! Ovo je 1.7.2. Ovo je parfem isto za mlakonje. Brate, vidi, znači ovaj parfem je ovdje, ovo sve ovdje. Oduševio si me. Ali što si mi, brate, što, pazi, parfem, znate šta je ovaj parfem ovdje? Ovo je Histoire de Parfum Casanova. Pazi ovo, parfem se zove Casanova. I sad ti očekuješ, brate, ono. Znaš, da ne kažem sad, da ne pokazujem ono sa dva prsta i tako je. Znači, ti očekuješ Casanovu tako. I, brate, dobiješ parfem koji miriše na dedin sapun. WTF? Kad je Casanova mirisao na dedin sapun? Brate, ako hoćeš efekat Casanove, bolje smrdi na znojčinu nego da staviš ovo. Više ćeš biti Casanova, jer Casanova, brate, kada je radio svoj posao, kaže Filip Stefanović 1725, miriše na Nivea kremu, onu plavu. Brate, još gore. Znate šta je ovo? Histoire de Parfum Casanova 1725 je parfem koji je u principu onaj lik koji nikada nije umočio i dođe riba i kao kada ga pita neka, kao, sa koliko si ti devojaka bio, on kao, znaš kako, nisam brojao. Smrade, jedan, lažljivi, nisi brojao. Znate šta se kaže za te likove? Video je onu stvar samo kad krava pomeri rep. Ok, morao sam, ljudi, ne vas ljutite. Ispod ovdje, Blue de Chanel 10/10 parfem, odmah da ne dužimo. Diorom 2020, 10/10 parfem, ono, parfem koji sve ribe vole, ubedljivo, i sve žene vole, ali vole, ne okej im je, vole. Celestial 10/10, najbolji jeftini parfem, bio. I Prada Luna Rosa Carbon, isto parfem koji možda nosiš svaki dan, i preporuka da vi nosite taj parfem svaki dan. Brate, teško mi je. Znači, ozbiljnu kolekciju ima Alexa, ali me izgubio sa ovom Casanovom, brate. Znači, ja bi ovo stricu poklonio. Po zonu, striko, evo ti
ono, kad se strina smori, uzmi, stavi joj ovo da pomisli malo da osvežite brak, ali za tebe, Leksa, umjesto njega, preporučujem mnogo, mnogo, mnogo bolju varijantu. Parfema koji isto miriše kao muževni aftershave, ali ne kao dedina Nivea krema od sapuna, a to jeste Bon de Jour Tom Ford. Ne moraš da uzimaš 100 ml. Evo ti, znači 100 evra, 50 ml. Isti posao radi, ali mnogo muževnije i mnogo kvalitetnije miriše nego Kazanova. Hvala ti još jednom na donaciji, Leksa. Leto je. Zdravo ekipa, zdravo Viktore, Xilion, pozdrav za Xiliona. Znači, da, ocena od mene, to nisam rekao. Vidi, brate, iskreno ti kažem, nećemo se lažemo. Tvoja kolekcija je 10 od 10 sa izuzetkom ovog smrduljka dedinog. Zbog toga, zbog ovog parfema ovde, ja moram da ti dam 9, inače bi bilo 10 od 10. Zbog smrduljka, brate, može čak i 8,5, ali ajde, pošto imaš Celestial, ovaj ovde, bit će 9. Kod profesora Viktora samo strogo. Lupite like, ljudi, idemo sad na sljedeću kolekciju. Samo da imamo ko je sljedeći. Filip Ibi 1994 Ibrahimov, brata moje godište, idemo na njegovu kolekciju, samo da vidimo. Evo ga. Filip. Čekaj. Filip Ibi 1997, čekaj. Filipe, gde si ti meni ovdje? Si mi slao, Filipe. Instagram Filip, to je crta Ibi. Čekaj. Ajde da nađem u srču. Filip, donja crta I, B, I. I, B, I. Donja crta. Evo ga. Evo je kolekcija. Dobro. Jao, na slici fali Jean-Paul Gaultier. Dobro, Filipe, okej, šaljemo kolekciju na ekran. Ovo će biti jedna brza kolekcija, odmah da vam kažem. Nema mnogo parfema, ali ima dosta za komentarisanje i za pržilicu. Čekaj. Gde je to? Aha, ocjenjivanje kolekcija, čekaj, copy. Bam. Evo ga. Ocjenjivanje kolekcija. Image slideshow. Da ga refrešujemo. Bam. Će ovo da ga refrešuje? Neće. Dobro. Da ga refrešujemo ponovo. Bam. Evo ga. Čekaj da se smanjim. Filip IB, hvala ti na donaciji od 250 dinara. Brate moj, prva donacija. Ajde ovako, malo ću da letim, opet. Brate, zašto? Zašto? Jao, život. Ljudi, ovaj parfem ovde, Paco Rabanne Ultraviolet, je razlog zašto sam se ja ubio od prodaje preparata za pojačavanje parfema, inače uskoro ponovo u prodaji, a to jeste Parfem Booster, odnosno Parfem Pro. Ubio sam se od prodaje tog preparata. Zašto? Zato što ovaj... O, šta je ovo? Donacija od 1000 dinara. What the fuck? Wow, Jovan Pavlović, hvala ti, brate. Mislim, je li ovo možda najveća donacija? Ne, nije. Bila je jedna veća donacija od 50 evra, čini mi se. Ali ovo je rekord za večeras. Hvala ti, brate, na donaciji. Prelazimo na sve. Idemo redom sve. Znači, sada je Filip Ibrahimov na redu. Ali ovo mi je bilo. I to je prva donacija 1000 dinara. Respekt. Samo ovako. Znači, Paco Rabanne Ultraviolet. Razlog sam se ja ubio od prodaje pojačivača parfema. Zašto? Jer traje kao
moj prdež u hodniku, moj prdež duže traje od ovog parfema. Jako je tužno, nekada je bio toliko dobar parfem, sada su ga toliko razvodnili. Pa brate, kad smo već kod razvodnjavanja, daj da ja malo razvodnim, kako se zove, da malo razvodnim ovu priču, večeras treba oceniti ove radove. Ove vaše parfemske radove. Ajde, živjeli ljudi. Već je ponoć, ja ima da ocenjujem IHH, ali nebitno. Ultraviolet, stvarno, brate, lep miris, ali ja pokušavam da razmislim u situaciji koju možda koristiš ovaj parfem. Bukvalno, znaš, ono, istuširaš se i umjesto dezodoransa staviš ultraviolet. Ne, kolonska, posle brijanja, aftershave. Aftershave. Aftershave, a platiš parfem. Verzači The Dreamer. Najbolji dizajnerski jeftini tobako parfem, parfem sa duvanom, parfem koji miriše kao tek otvorene Marlboro cigarete, palac gore, odličan odabir. Versace Eros Flame, Fuckboy parfem. Fuckboy parfem, Dolce Gabbana parfem, inače zanimljiv parfem ovo je ovdje, Dolce Gabbana Porom, parfem koji miriše na merima Kruševac, bebeći sapun. Ovako miriše, bukvalno 1 kroz 1. Zato ja više volim Intenso varijantu koja je malo muževnije miriše. Ali okej. Okay. Znači, bukvalno, eto, ovo je onako aftershave, ovaj ovdje je bebeći čistunac. I imamo Hugo Energize, ovaj ovdje u bočici od shakera, kao shake it, shake it, vamo namo. Brate, ni jedna riba ti neće tresti guzicu kada budeš stavio ovaj parfem. To mora da ti kažem. Ovo je, brate, neka laganica. I rekao je da ima i Jean-Paul Gaultier parfem u ovaj Le Male klasičan. To je, recimo, dobar parfem, ali, nažalost, i on slabo traje. Brate, ovdje ima dosta se radi na ovoj kolekciji. Moram ti kažem, brate, moram da te izgorim. Ovo će da bude jedna trojka. Izvini, brate, trojčica. Gledaj ovako. Znači, dobre su varijante ovi Versace. A, brate, Paco Rabanne dole, Dolce Gabbana parfum, ovaj, porom dole i, evo, već počeo da prepliče jezikom od soka od meda. I Hugo Boss Energize parfum koji miriše na dezodorans, a parfum. Koje su moje preporuke umjesto ovih parfema? Ajde ovako. Znači, umjesto Dolce Gabbana porom, obavezno malo karakterni kad budeš potrošio, a to jeste Intenso. Evo ti. Obavezno. Znači, smaltan isti miris, muževniji, bolji i trajniji. Onda, umjesto ovog, kako se zove, ultravioleta, umjesto ultravioleta uzimaš nešto voće sveže. Voće sveže. Ma recimo, ajde neka bude ovo, brate. Nije skup, ali dobar je. Explorer. Odličan parfem. Isto aftershave vibe, ali, brate, traje i dopadljivije. I opet nije mnogo agresivan, pošto vidim da ne voliš agresivne parfeme. On može da zameni i Hugo Boss Energize i ovaj, kako se zove... Jo, ljudi, sad kad se češem za nos, jeste vidjeli da je Jeremy Fragrance, moj bata, mnogo mi je krivo, mnogo ga volim ko brata. A lik je objavio, brate, Instagram video, i dalje live. I, brate, stoji mu ovdje lobe. Znači, brate, koji ludak. Znači, evo ga da vera, stoji mu belo, brate, ovdje on se snima za Instagram. Ludak, ludak. Elem, molimo se za brata Jeremija našeg da bude bolje. U svakom slučaju, to su ti moje preporuke, Filipe. Hvala ti još jedan na donaciji. Idemo dalje, moramo brzo da žurimo. Gmail slogi style neće da se pošalje na Insta. Ok. Ogljen. Idemo sada na mail. Šlogi. Gde je šlogi? Šlogi. Čekaj bre. Mitar? Je li bio mitar ovdje? Nema mitra. Ljudi, samo čitam danas sa donacija, da se razumemo, pošto ne bi stigao drugačije. Evo ga, Šlogi style. Ok, evo ga.
Na drugoj stranici parfemi koje sam poneo u begi, inače DHI je obrnut. Dobro, čekaj. Uuu, ozbiljna kolekcija. Ogljenova kolekcija je ozbiljna. I ajde i ova dva da prenesemo. Ljudi, lupite lek dugme, idemo dalje. Idemo dalje sa Ogljenovom kolekcijom. Ogljen zvani Ogljen, inače Oliver Bošković. Ok, da znamo. Trener zovem Ogljen. idemo dalje. Čekaj samo da vidim šta mi vi pišete, pošto sad vidim samo samo vidim ove donacije, da vidim malo šta vi pišete. Bog. Gmail. Ja sam najviše kompliment dobio na Economic 96, Viktore, da ne poveruješ. Jao, brate moj. Filip je mlako. Arnold Hardcore, Wood Bog. Da. Da kažem zašto, zato što 96 Economic ubija i bolje od Ultravioleta ovog. Eto. Čak je ekonomik bolji od njega. Što samo potvrđuje da sam u pravu. Viktore, mišljaj na Chatnet Forest Vagabond Prince. Samo ga uzmi, brate. Najbolji umetnički nosivi parfem. Elem, čekajte, prebacujem sada Ogljenove kolekcije na slideshow. Budite upi pravnosti. Tako, bam, kolekcije pratilaca. Čekaj, brišemo postojeće kolekcije. Čekaj. Bim, okej. Okay. Evo ga. I vraćamo se sa redovnim uključenjem na ocjenjivanje kolekcije. Samo moram da refrešujem. Čekaj. A ne, čekaj, možda i može. A ne može. Nebitno. Ne znam zašto mora se refrešuje. Baš je cringe ovaj OBS, ali nebitno. Evo ga. Čekaj, da pustimo prvo. Ops, šta je ovo? Pobogu, evo ga, pogledajte vi braćo sa kakvim se predznanjem dolazi na live i na ocenjivanje. Pogledajte vi ovu kolekciju, ozbiljna kolekcija. Ogljen zvani Ogljen. Idemo, da počnemo. Prvo, čekaj. Ancre Noir, parfem spaljene šume koji iz nekog razloga ribe vole. Tako da, vidi, mrzio sam ga i tačno sećam kad sam išao u selo, opet selo, nemojte se ljutite, Vlasotince, ja kad kažem selo mislim na Vlasotince, ništa loše. Ja volim Vlasotince, radit ću se da se preselim u Vlasotince, bebate. Elem, kad sam izašao jednom u Vlasotincu, ja nosim moj parfem, ubio sam se od komplimenata, a bilo me blam da nosim u Beogradu, pazi debila. I svi mi pohvalili, ja rekao, prate, čekaj, moguće da miriš na spaljenu šumu da ga ljudi vole. Palac gore. Black Phantom, ovo su vam Mozart kugle u parfemu. Znaš, ono, jel imaš devojku, Ogljene? Jel imaš devojku? Znaš, ono, kao, ako imaš debelu ne mogu to da kažem tako. Ne smijem da kažem, banovat će me. YouTube. Ako devojka voli da jede, da, već 4 godine, vidi ovako, ako devojka voli da jede, ovo je tvoj omiljeni parfem, brate, kad je budeš prosio, stavi parfem koji miriša na Mozart kugle, reći će da, unapred ti kažem, ne moraš ni da je pitaš, samo stavi ovaj parfem. Šalo na stranu, ako je devojka voli slatkiše, ovo je tvoj odabir. Inače, samo pogledajte, vidite ovu kostarsku glavu iznad, to je kutija od Black Phantom parfema, respekt. Šalim se, pozdrav devojku sa kojom si 4 godine u vezi, respekt. Brate, nije ni čudo što imaš devojku toliko dugo, ono, pogledaj kakve parfeme imaš. Ovo su sve ozbiljni parfemi, realno. L'Homme Ideal parfem sa višnjom, isto gurmanski, isto dobar. Dior Homme Intense okrenut na opačke, to sam ukapirao, najbolji parfem dizajnerski, a da je kad devojke vole, zašto miriš na šminku. Spice Bomb, ja više volim Extreme, ali dobar je i ovaj, malo mi vuče na Van Million. Barber London, ko zna, zna, to je parfem koji ću ja sad da kupim, rekao sam, kupit ću, koliko je na parfem, ali ček sam im. Koliko je Barber London, ja sam se borio, ali sad bukvalno treba da ga poručim, sad vjerojatno ću nakon live-a. London.
jer ovo se ne proizvodi tipa već 5 godina, jako je redak. 60 eura, daću 60 eura. Vredi, brate. Najbolji parfem, blag je, ali je baš perverzan. Baš perverzan. Dior Homme Parfum, parfem koji je ultra jak, jedan od najjačih dizajnskih parfema, ne može mu led i ništa, temperatura ništa, ali, brate, miriše na babinu šminku. Proklet da sam. Ljudi, ja smijem da psujem u ovom live-u, ne smijem, dobit ću ban od YouTube-a. Proklet da sam. Ovo miriše na babinu šminku, na babin ruž, a baba, ono, gazi stotku, brate. Znači, baba gazi stotku i kad se nakrminiše onako na one usne koje su već, ono, odsvirale svoje, što se kaže, brate, to miriše na ovaj parfem. Krivo mi je, ali, brate, tako je. Ovo je odličan parfem, miriše na vanzemaljce, H24. Amberwood Fuckboy parfem, sve ribe ga vole. Zašto miriše na parfum de Marley Leighton? Narcis Rodriguez Blue Noir Extreme, ovaj iza, ovde, ovaj ovde. Odličan parfem za intimne situacije za leto. Azaro Most Wanted, ok. Paco Rabanne Ultraviolet, odličan. Evo, Filip je primetio, odličan. I, brate, šta je ovo? Celestial, realno kruna kolekcije. Znači, svi su super parfemi, brate, ali ovaj i Black Phantom su ti real, i Dior Homme Intense, i Dior Homme Parfum su ti kruna kolekcije. Tako da, Hot Harris, hvala ti, brate, na donaciji. Čitat ću sve donacije, samo da prvo odgovorim na da ocenjujem sve kolekcije. Generalno, brate, mešovita kolekcija. Ljudi, šta vi mislite? Boga mi je ovo mešovito. Ima, bre, svašta. Ja ovdje ima za svakog ponešto. Ali, iskreno, lupite like dugme. Ovaj, ja bih rekao da je ovo jedna solidna sedmica. Za brata Olivera, solidna sedmica. Šta može bolje? Recimo Zara Most Wanted i ovaj Beba Invictus ovdje. Opa, čekaj. Inače, Givenchy P isto jako dobar parfem. Odličan Givenchy P, ali prevaziđen. Ovaj Invictus Intense u kantu, ili pokloni mlađem bratu. Ovo je Zara Most Wanted, vidim da je prazan, tako da... Wanted by Night. E, okej, to je već bolja varijanta, vidim da je prazan, tako da možda leti. Šta bi ja dodao u ovu kolekciju? Celestial si uzao, to je jako važno. Ljudi, ovaj parfem, ko nema? Ne znam šta da vam kažem, propuštate. Znači, ovo je nešto što je po mojom mišljenju bar... Znači, kao što je Arm of Club Dream Intense bio ludilo, ono, hype, i svi ga imaju, svi moraju da imaju ovaj parfem, pogotovo ako vole komplimente. Aleksandar Lučić dao 9, ok, respekt. Samo da imamo šta sam deo. Da, znači, evo ovako, moja ocena, znači, taj bi ja dodao u ovoj kolekciji Ognjenu, da kažemo samo. Vidi, solidna kolekcija, upravo sam ga naručio, realno, znači, ko nema Celestial propušta. E, propušta za malo love, može to za mnogo više love da se dobije, ali, brate, za malo love, ne. Pošto tvoja velika, tvoja devojka voli gurmanske parfeme, zbog ovog Azaro, bože, Kilian Black Phantom, ja ti preporučujem da jedan od tvojih sljedećih parfema bude ovaj, jer je, vidite koja je cena. Pardon, ljudi. Znači, 44 evra, a miriše kao Angel Share. Pita od jabuka i viski. Topla preporuka. I preporučio bi ti Jean-Paul Gaultier Le Male Elixir. Jer tačno imam oči da probaj, pa onda mislim da bi mogao to da uzmeš. I ovo Filip Jurgic kaže, a ja bih ti isto preporučio parfem koji ću možda da hajpujem, neću još da kažem da je sigurno. Amen. Vi šaneri i preprodavci što me pratite, pa da gledate šta da povećavate cene nakon live-a, neću da vas nahajpujem sada sa ovim. Gle sad kad skoči cena ovog parfema. Znači,
Recimo, to mi se dopada što ljudi sa parfemanije, ok, sponzori su sigurno i prate live-ove i tako dalje, ali oni ne povećavaju cene nakon live-a. Svi ostali šaneri i preprodavci nakon live-a i nakon klipa povećaju cene parfema. Odličan gurmanski parfem, mislim da bi ti se dopao. To je to, ljudi, moram da žurim, imamo mnogo kolekcija da prođemo, ovaj, a polako već kasno, kapiram da već pola vas ide da spava jer kao posao. To je to. Perun Panić donirao 100 dinara, ajmo ovako, Perun Panić, idemo do Peruna. Gde mi je Perun? Perun.sg, čekaj, Perun.sg, evo ga, Burazer, send message. Kako da pošljem stike parfema? E, šalji sad. Znate šta, nešto Instagram uveo neku buđavu opciju da ja ne mogu, da vi ne možete meni da šaljete ovaj, ne možete da mi šaljete više poruka od jedno, nego samo jednu kao message request, pa tek kad vam ja odgovorim, onda možete šaljete više, što je bez veze. Perune, ili imaš ti sad sliku da mi pošalješ, ili da te preskočimo sada pa da se vratimo posle? Ako nisi spremio sliku, da se vratimo posle. Samo da imamo, da li Perun šalje slike? Ne. Radit ćemo se, aha, imam sliku. Aj šalji, brate, aj šalji sad odmah da ne moramo da te preskačemo, da ne čekaju ostali ljudi. Ti si na redu. Imam sliku. Al pošalji, brate, sliku. Pošalji sliku. Šalje se, evo ga, okej, okay, okej, okay, evo ga, evo ga, evo ga. Evo je Perunova slika, ide, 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 ide. Ide Perunova slika. Braćo moja, ajde sad, samo sekund, ajde napravimo malu pauzu dok se šalje Perunova slika. Malu, mini, mini, mini pauzu. Je li vam se dopada ovaj format? To mi recite. Je li vam se dopada? To me zanima. Recite mi u komentarima. Nisam stigao da vidim do sada, sad me zanima. Napišite mi u komentarima, ja ću malo čitam vaše komentare. Recite mi da li vam se dopada ova nova fora sa live-ovima. To je sa ocenjivanjem kolekcija parfema, to me zanima. Da, dopada mi se. Arabian Tonka mišljenje je najjači parfem za clubbing, samo ga uzmi. Koliko sprejeva Bade OFG? Ljudi, kažite mi, znaš, mene zanima sad da dok stavljam Perunovu kolekciju, nije Love Parfum nikad u kolekciji za Strava je ok. Miodrag kaže da mu se dopada ovaj format, svakako zanimljivije jer kroz kolekciju ujedno i komentariš parfeme, nema potrebe da konstantno za pitanjima, da, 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 jeste, ok, Aleksandar Lučić, slažem se. Ovaj, čekaj samo da vidimo, čekaj da vidimo da mi dobar si, nema šta, Miša Antić, hvala brate moj. E, evo je nova kolekcija. Čekaj. Ljudi, znači na ovom live-u ne odgovaram na pitanja pojedinačna, samo ocenjujem vaše parfeme. Pa da počnemo. O, vidi ga. Čekaj, šta je ovo? Ljudi, šta je ovo? Je li ovo majmun? I kad, brate, ovo je kad majmun uzme... Ja, ne smijem da kažem šta je palo napad. Bože mi je, sačuvao sam... Totalno sam perverzan. Ali kad bi majmun i kanarinac napravili dete, to bi ovako izgledalo. Pazi, glava majmuna, ja moram komentariš ovo, glava majmuna, a telo kanarinca. Ljudi, šta je ovo? Ludilo. Ok, ajde pređemo na ocenjivanje parfema. Tobacco Oud, ovo je ovde parfem. Realno, respekt. Jer ovaj parfem moraš imati cojones, moraš imati muda da bi izneo ovaj parfem. Tako da, majurijanac, realno. Morate imati muda da iznesete ovaj parfem, jer je ovo realno jedan od najmuževnijih Tom Ford parfema. Ne može vas oprati ni Dunav ni Sava, samo morate da imate muda do poda, da biste iznali taj parfem, tako da respekt. Armani Strong Blue Dew, mislim da je ovo Intensely ili Absolutely. Ne mogu da vidimo da, zašto ne znam šta je. Ovo je, ja mislim, Oud Tobacco, odlična mansera.
Znam tačno kome bi se i dopala. Devojke obožavaju ovaj parfem. Čak vole i da ga nose, verovali ili ne. Mislim da je ovo Oud Melody, čini mi se, ili Honey Oud. To mi treba sad Filip da mi pojasni malo šta piše. Čekaj, možda mi piše ono u četu. Čekaj, sam joj. Možda mi piše u četu. Ne piše. Inače, prelog za neki parfem bilo da je Niš ili Zajanski pozdrav iz Niša. Običan strong with you. Ok, piše mi Bata ovde u četu, respekt. Pozdrav za Niš, veliki pozdrav Niš. Ovo ćemo prvo da menjamo, brate, ovde, a to jeste Jean Paul Gaultier Le Male toaletna voda. Prevaziđen, dobar je, pokloni ga Ćaletu. Njemu će bolje Oud Melodija. Odličan parfem. Inače, klon Maison Francis Courjard, Lemur. Jao, ne znam da je Lemur, brate, ali sam se izblemirao. Ljudi, brišite ovaj live. Armaf toaletna voda, to treba da menjamo. I Versace Dylan Blue. Ajde ovako. Mansera. Čekaj, bre, kakva Mansera? Vidi ovako. Znači, običan Strong With You, dobar parfem. Može... upravo sam poručio Black Afghana što mislim o njemu. Mislim da si uzao parfem koji smrdi na smrdljive čarape. Imam ga ja, ali ga ribe mrze. Lupite like, ljudi. Hvala ti, Stefane, što tu podržavaš i što pozivaš ljudi da lajkuju. Znači, umjesto Stronger With You, kad se potroši, obavezno, Armani Stronger With You i Tensley, obavezno. Rekao si Manser umjesto Montale. Izvinjavam se, ljudi. Kasno je, aj mnogo vas volim. Aj, živjeli! To umjesto njega, onda, ili, ako hoćeš nešto malo izazovnije, Armani Strong With You Amber. Korisnije je puno, recimo gdje mogu da nađem, gdje mogu naći Afnan u Srbiji, Marko Marinković. Možeš naći na parfemaniji. Aj, živali. Imaš na parfemaniji Afnan, brate moj. Dakle, to je to i ono sa čime bi ja preporučio da ti zameniš Jean Paul Gaultier Le Male običan, nije čak ni eliksir, ne moraš. Nisam sam ga vidio ovdje. Ovaj. Jean Paul Gaultier Le Male Le Parfum. To ti bude zamena za ovaj, kako se zove, Le Male običan. I generalno, moja ocena za tvoju kolekciju, čekaj, gdje mi je tvoja kolekcija? Evo je. Strong, ovaj Armani Acqua di Gio Profumo desetka. Koliko sprejeva Armaf CDN Intense toaletna voda? Evo ovako, brate, vidi ovo. Znači, Ćaletu. Bato moj, Bato iz Niša. Slušaj me, Bate ovako. Ovaj parfem, poklenjaš Ćaletu za rođendan ili za novu godinu. Ćale, ono, ludilo hype od sreće. A ti umjesto ovog, sad sam ti rekao, uzimaš ovaj Le Male Le Parfum, probaj ga prvo. I umjesto Armafa toaletne vode, uzimaš ovaj. Najbolji Armaf koji miriše mnogo bolje, punije i nemaš problema sa trajnošću i sa mirisom. Armaf Club de Nuit Intense Men, parfemska voda od 200 ml vredi svaku paru. 72 evra miriše isto kao Creed. I jače nego Creed. I to ne kažem ja, nego sve devojke s kojima sam testirao. Kraj priče. Moja ocena za tvoju kolekciju, samo da vidimo... Brate, vadite, oju Lemur popravlja utisak, Tobacco Oud popravlja utisak, ovo je nekih 6.5-7 od mene. Ne znam da li se ljudi slažu neke ocene i oni, idemo mi dalje. Inače, to što se češkam za nos, ljudi, samo da znate, nisam po Jeremio, nemam još mnogo, toliko love za lobe, nego mi ovi brkovi golicaju mi nos, kao su krenuli da rastu na gore, brate, nerviraju me, moram da ih obrijem malo. Malo, ne mnogo. Idemo dalje. Sljedeća kolekcija, čekaj. Sljedeća kolekcija. Perun smo Panić ocenili. Andrija donirao 50 dinara. Hvala ti na donaciju od 50 dinara. ICT Croatia kaže Bulgari Tiger mišljenje. Najbolji, najsvežiji Bulgari koji možeš da uzmeš za od njihove ponude generalno. Ali imaju u vidu da je skup, jako traje i svi se okreću za njim. Najbolji Bulgari, realno, brate, realno najbolji Bulgari parfem. Samo da ga pokažem, znači odlazimo na Fragrantiku.
Samo da, da vide ljudi. To inače imao i Vukašin kome smo prvo ocenjali kolekciju. T-I-G-R. Samo da vidite koji je parfem u pitanju. Evo ga. Kako izgleda taj najbolji Bulgari parfem. Da, Bulgari može da napravi dobar parfem. Izgleda ovako. Kao što vidite na sajtu Fragrantica. Najveća baza parfema na svetu. Sve možete nađete što su ikada ljudi proizveli. Imate ovdje. Hvala ti što je donacija. Idemo dalje. Jelušić, number one. 2 evra je donirao. 98 Jelušić. Idemo dalje. Idemo dalje. Flavije Niši, jel sam probao, mnogo mi se dobro može i to. Može, može, Perune, preporuka. Teo sam niče da ti kažem i za njega, ali koja je sad da, da ne gomilamo mnogo. Evo, zapušio mi se nos. Bože me sačuje. Jelušić, Damir. Evo ga ovako. Ej, Damire, ti si na redu. Šalji mi sliku kolekcije, pošto sad Instagram baguje pa ne da. Šalji sliku. Šalje sliku, pa da ocenjujemo. Evo ga. Ok, ovo će biti, ovo ćemo morati malo da zbrzamo, jer ima mnogo parfema, a već smo zaboli kasno u noć, bratočo moja. Vidi, vidi, vidi. Evo ga, ok, evo ga, poslao. Ljudi, svima ću da odgovorim, nemojte da brinete. Svima. I ajde ovako, ajde... Nemojte za večeras više, znači posljednji neka bude Marijan 1001 i to je to, ovaj, da, da, ne, da ne moram da vas mučim da sutra stignete na posao. Da ne bude posle, a nisam stigao na posao, ovaj, čovjek parfem ocjenjivao kolekciju do 3 u noć. Okay. Čekaj, brišemo, brišemo Perunovu kolekciju. I gdje smo sada, idemo ocjenjivanje kolekcija. Image slideshow, bam, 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 čekaj. E, evo ga, pogledaj, brate, ovo. Oh, oh, oh. Parfemi koji ima, inače, isto koristi Fragrantiku, respekt. Au, brate, ima skupih parfema ovde, brate. Ju, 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 pogledaj ovo. Tuxedo, od ovo, kako se zove, Yves Saint Laurent, ozbiljan parfem. Lost Cherry, Nikos... Brate, jel smijemo ovdje ispričati? Aj, neće se ljuti moj ortak. Moj drug inače ima problem sa znojenjem tabana. Jako mu smrde noge, narodski rečeno. Kaže, brate, kad sam kupio Nickel Sculpture, ali ovaj toaletna voda ovdje, noge mi se jače osjećaju nego parfem. A parfem je stavljao ovdje. Znači, jače mu smrde noge nego što miriše ovaj parfem. Završio sam priču s ovim parfemom. To pod hitno mora da ide. E, evo ga. Afran Turahi Brown. Ozbiljan parfem. Ozbiljan, sličan kao Tuxedo. To bi reci baš da Demire... Je li Demir ili Damir? Jo, brati, izblamirat ću se, čekaj. Damir. Damire, reci mi baš da li su, koliko su slični Tuxedo i ovaj Turahi Brown, pošto ga volim. Armani, Stronger With You i Tensley, najbolje Armani Stronger With You. Jean Paul Gaultier Le Male Elixir, najbolji parfum koji izašao ove godine. Stronger With You, absolutely. Odličan, tonka kola. Jedan od najboljih mansera parfema ikada. Afnan Turahi Brown, parfem koji miriše kao Bulgari Tigar, koga isto imaš u kolekciji. To je zanimljivo, pošto on ima, Damir ima parfeme i klonove i originale, ajde da kažemo, ovaj, istog parfema. Evo ti Gizad Ambassador, koji je klon ovog Sauvage Elixira. Inače, ovo je obožavan da nosim parfem na treninge. Dior Homme Sport. Što imamo ovdje dole? Ovo je... Toko mi je krivo što se ovaj parfum više ne pravi. Turahi, ne Turahi, nego Laju Kavam od Rasasija, koji miriše kao Tuscan Leather. Wood for Greatness, Red Tobacco, Victor and Rolf, privatna linija. Ne, ovo je Carolina Herrera, privatna linija. Respekt. Vidi, brate, iskreno, evo sad da stanem na stranu, iskreno ti kažem, brate, i da, Uden Bergamot, ne Uden Bergamot, Meren Tonka ovdje, švalerski parfum, koji samo ide u švaleraciju. Ozbiljna kolekcija, brate. Ali imaš par blamova u kolekciji, znači ono kao par krinđova. Kapiram da je to možda onako kao nostalgije radi,
Ček samo imamo da li se javlja Damir u chatu. Samo da vidim. Jelžić, 95% identični. Live još traje. I te kako traje i svi koji su donirali, svi će da dobiju ocenu kolekcije, ali opet, molim vas da ne donirate više, jer sad imamo još jedno, boga mi, 20 minuta posla, da znate. Gde preskoči Bakara Tuš? Pa kako da ga, brate, preskočim? Svi ga znate već, nema šta da tu komentarišamo, brate. Pogotovo što je ovaj ekstrakt varijanta. Ni dvije reči o Bakaratu. Ovo, ajde, pričat ćemo o Bakaratu, ajde. Aha, ima dva Bakarata. Ok. Ovaj Bakarat je bolji. Ovaj Bakarat ovde, samo za internet situacije, mnogo je slab, ne znam, a mnogo je skuplji nego one gore. VTF. Ele. Šta sam htio da kažem? A replika... A sad jebi ga ne... Izvini, što sam opsovao. Ne vidim koja je replika. Neki su od prednje godine što sam uzio dosta i koristim u zadnjih nekoliko dana. Evo ga, pravda se. Nemoj sad da mi se pravdaš. Damire, šta će ti Jopom? Zašto, brate? I šta će ti Niko Skalčer koji miriše više nego, kako se zove, koji miriše jače nego smrdljive noge od mog druga? Kakav je to parfem, brate? Kakav je to parfem? Zbog ta dva parfema, ja tebi moram da dam... Brate, svi... Vidio. Čekaj, stavimo sekund. Ženski parfem. Čekaj, stani. Givenchy L'Interdit Eau de Parfum Intense, crni. Ženski parfem u kolekciji. Jel... Kako god da okreneš, loše je, brate. Ako ga ti nosiš, kako možda nosiš ženski parfem, mislim, to tako kažu ljudi. A drugo, ako je samo devojke, pa brate, što si devojci kupio samo jedan parfem, jel ti tu devojku voliš? Druga kolona je replika. Da, vidim, evo je replika ovdje, samo što ne vidim koja je. Znaš, od devojke. Okej, dobre. Ali, jel ti tu devojku voliš? Zašto si kupio samo jedan parfem? Dobro, ajde, za ženu su realno i Bakarati. Realno. Lost Cherry od žene. Okej, voli ženu, opustite se. Brate, mora da bude 9. Zbog Nikosa, ovog ovde, i zbog Jopa. Šta ti preporučujem da ih zameniš? Odnosno, šta je odgovor na to? Evo ovako, za Jop, znaš već i sam, moraš da uzmeš niš varijantu, pošto si već sad zasnobio, ozbiljan si. Original DS. Loše. Znači, ovo uzimaš umjesto Jopa. I Miss Mitch je donirao 20. put na live streamu. Hvala ti, Miss Mitch, sa 14 sekova. Samo, znači, još jednom, ljudi, nemojte donirati više za ocjenjivanje kolekcija, jer nemamo više vremena, ali polako. Ovo uzimaš umjesto Original Santala, a umjesto Nikos toaletne vode uzimaš Nikos Skalčer parfum. Vrlo je jednostavno, tako da moja ocena za tvoju kolekciju je 9. Jaka devetka. Ozbiljna kolekcija, bravo. Idemo dalje. Ljudi, lupite like dugme. Funding. Ja moram malo da budem oštri. Evo ovako. Poslato na mail, Jovan Pavlović donirao 1000 dinara. Pa ovo se ljudi ne viđa. Ocenjivanje kolekcije, evo ga. Vidi, nije što je donirao. Albata je... Što je donirao dosta love. Ali Bata nije štedo ni sa parfejima. Samo ćemo tako da kažemo. Jovan Pavlović. Jovane, ajde ovako. Prelazimo na tvoju kolekciju. Samo sekund. Evo ga. Jovanova kolekcija copy. Vidi, nema mnogo parfema, ali ima ozbiljne parfeme. Tako. Evo ga, ljudi. Ocenjuje kolekcija dobro. E sad, šta sam teo? Kako sad, evo ga, evo mene, dobro veče,
jedan u noć, mi dalje ocenjujemo parfeme, koga briga. Koliko ja lajvujem, ljudi? 2 sata lajvujem. Lupite like dugme, idemo na 200 lajkova. Svi lupite like dugme. Ako hoćete da nastavim. Ako želite da nastavim ovaj serijal, lupite like dugme. Elem. Te mi je to, evo ga. Čekaj. Evo ga, bam. Čekaj. Čekaj da malo smanjim sliku. Ljudi, već znate koliko će sati biti čim vidite ove parfeme, ovakve. A ovako. Prvo, gde me je kupio? Lik ima mog sina. Moj sin se zove Parfum Pro. Evo ga ovde. Pojačivač parfema uskoro u prodaji ponovo. Reci mi, brate, jesi zadovoljan sa Parfum Pro? To me zanima. Jer sada počinjem ponovo da ga proizvodim, samo da znate. I ponovo ide u prodaj. Tako da, eto. To me zanima. Ali sam strog. Profesor Viktor, doktor Viktor je uvek bio strog. Po svim pitanjima. Apple Brandy. Kad smo kod Apple Brandy, aj živeli. Armaf Club de Nuit Limited Edition. Odličan za zimu. Jak, drvenast, odličan za zimu. Apple Brandy kao je Enigma. A pogleda, a vrate, a vidi ovo. Dior Fahrenheit Le Parfum. Parfem sa konjak. Ne, mislim da ima viski ili... Ne, rum ima. Rum. Enigma. Viski. Apple Brandy. Viski. Brate. Oj, bata, ima problema sa alkoholom. Šali se. Pogledaj, čekaj. Koji je ovo parfem? Znam da je vintage i znam da je mnogo redak. Ovo je ovde. Samaraka. Čekaj, bre. Samaraka, tika, taka. Kako ide na neka pesma? Neka dečija pesma. Hajde vidimo da nađem ja to, brate, na fragrantici. Sama... Ne. Baguje mi malo. Sama... Ljudi, kako se zove taj parfum? Znate neko? Enigma je konjak, upravo si, izvini. A, Samarkand. Jel to? Jeste, Samarkand. Kako sam ga našao? Kako sam ga... Samarkand. Jeste, bravo, bravo, bravo. Na šta miriše ovo? Čekaj, idemo na fragrantici. Dobro. Lavanda, kedrovina. Ovo je Yves Rocher, prvi parfum. A, Drakkar Noir, okej. Okay. Ovo miriše na vintage aftershave. Ovo je, brate, kad budeš jurio tete 60+. Jer 50+, su mlade za ovaj parfum. Ocenjivanje kolekcija, da. Samarkand, Yves Rocher, brate, kad budeš, kad budeš išao na poštu u šalter da ti ova šalteruša završi nešto, stavi ovo, oduševit će se. Ovde iza baš slabo vidim koji su parfemi, vidim neke straight parfeme. Sauvage Parfum, parfem koji sam prodao ortaku, kajem se, moram da ga kupim ponovo. Najbolji sovaž za zimu pored eliksira, sovaž parfum. Šta je ovo? Santal Wood, o što bi rekli neki šaneri koji ne znaju da izgovaraju ime parfema, Chantal Wood. Chantal, Chantal, alo, kakav Chantal. I Fahrenheit Le Parfum. Parfum koji bukvalno miriše kao smrdi buba kad je zgaziš slučajno. Znači, ne mogu da veram. Ne mogu da veram. Kad odeš u Nemačku da zarađuješ stan, Samarkand, do jaja, Filip Jurjec, strava, strava komentar. Santal Wood inače miriše kao Nico Sculpture, samo jače, to je okej, okay, ali brate, Fahrenheit Le Parfum. Vidi, realno ozbiljna kolekcija i okej, okay, Eros, što je o toaletna voda, okej. Okay. Ozbiljna kolekcija, šta mu zameram? Eros mu zameram.
zameram. To je to, sve ostalo puca, realno. Eros mu je najslabija karika. Bojan, Bojane. Mislim da si ti 87. godište sudeći po nickname-u. Tako da, za tebe, umjesto Erosa, mora, ali mora, Leighton. Leighton. To je Eros koji je počeo da zarađuje za život. To je Leighton je Eros koji je počeo da zarađuje za život. Parfums de Mar Leighton, Eros mlađem bratu, nekom, bratancu, ovaj Leighton ekskluziv za tebe. Sauvage, Stefan Marković, šta, što plačeš za Sauvage? Odličan je Sauvage. Sauvage parfum, obožavam ga. Moram ga kupim. Koliko košta Sauvage? Čekaj. Sauvage parfum. To mi isto jedno sljedeće kupina. Moram da ga vratim ponovo u kolekciju. Nema leba ovako. 126 evra. Vredi. Nije moja kolekcija, ja sam samo gledalac. A, okej, okay, Bojan. Okej, okay, izvini, Bojane. Ništa, ništa. Mišlja o Club de Nuit. Odličan je, ali eto, ja bih preporučio čak možda umjesto limited edition da probaš ovaj od 200 ml koji je najbolji armav. Devojke, žene potvrdile. Kraj priče. Hvala još jednu donaciju od 1000 dinara. What the fuck, ludačka donacija. Moja ocena 8,5 od 10. I Nemanja Bogdanić i Marijan, to je to. I samo da pročitamo donaciju od Hot Harisa, brate, kaže, pozdrav, imam kasnije jedan story na čati o Afnan Turati Blue, a što se tiče kolekcije, već sam pokazivao u grupi oko 150. Svaka čast, brate, Hot Haris, i obavezno uzmi i ovaj, obavezno uzmi i pošalji sljedeći put da ocenim i tvoju kolekciju. To će biti malo mučenje, ali dobro. Imaš neki parfem da prodaješ, Viktore? Ne. Čekaj samo da vidimo. Da vidimo, Hot Harris je imao story, kaže da je imao story time u chatu. Jo, nije mi se valji. Ubiću se. Brate, Hot Harris, izvini, ali vidiš da se meni, više, ja ne mogu više na gore. Ne mogu više od ovoga. A ovde nema. Nebitno, hvala ti svakako, pričat ćemo o story time-u drugi put, ne mogu da ga namotam ovde, ne znam zašto mi se obrisao chat. Elem, idemo, sljedeća donacija, Nemanja Bogdanić, 100 dinara, Nemanja Bogdanić, mail, čekaj, te Nemanja Bogdanić. Poslao sam tri slike. Brate, meni je stigla samo jedna slika. Čekaj, samo da vidimo. A, brate, poslijem ti slika. Okej, ne, kapiram. Okej, čekaj. Save to photos. I save to photos. Tri slike imamo. Mada, čekaj, ja ću da screenshotujem ovo kao jednu, pa ćemo da roknemo kao jednu sliku. Realno, što bi sad ja vrteo tri slike. E, tako. I još jedna imamo, znači, još Marijana i... evo, da uzem ja i Marijana ovu kolekciju kad smo već tu. Wow. Okej. Evo, odmah prebacujemo i Marijana ovu kolekciju. Marijan je ozbiljan parfumski manijak. Da, vidim. Šaljem sebi. Šaljem. I tvoju i Marijanovu kolekciju i zatvaramo večerašnje ocenjivanje kolekcija. Malo sam vas pržio, ljudi, sa kolekcijama i sa vremenom. Ljudi, je li ovo najduži live ikada? 2 sata i 5 minuta. Ali gazimo samo jako. Samo jako. Čekaj, ajde, prebaci se, tako, evo ga, Marijanova i Nemanjina kolekcija, copy,
Bam, idemo sada ovde. Kolekcija pratilaca. Evo ga. E, tako. De, meni live. Evo ga. E, tako. Ljudi. Je li realno da ovoliko ljudi gleda live? Ljudi, vi niste normalni, idite spavajte. Šalim se, nastavljamo dalje. Lupite like dugme. Lupite like dugme, idemo dalje. Otvaranje kolekcija, čekaj. Moram da uzmem da ga refrešujem. Ovo je Marijanova kolekcija, čekaj. Čekaj. Ovo sam ja, lep. E, evo je, čekaj, ovo je Nemanjina kolekcija, samo da je smanjim malo. Mislim, neću da mu ukradem parfeme, nego da smanjim sliku. Neću da smanjujem kolekciju. Brate, ozbiljnih parfema je ovo da mora ti kažem. Ma da nije loše da je ovako malo zoomirano, a? Pa ću ja da pomeram to. Čekaj, ajde, zoomiraj se ipak, predomislio sam se. Ono što mogu da komentariše jeste da Bata Nemanja prati čovjeka parfema, to je bez dileme. Odmah što mi upada u oko. Ima This Not a Blue Bottle 1.6, najbolji This Not a Blue Bottle za leto. Turahi Blue, parfem koji ilegalno izlači komplimente iz ljudi. Noir de Noir miriše kao godišnjica sa ribom koju voliš, jer si kupio čokoladu i ruže, a ovo miriš na čokoladu i ruže. Flavia Initial, najjači parfem za clubbing ispod 50 evra. Montale Arabians, Costume National 21, inače parfem koji miriše slično kao Mancera Reto Baco, ali još unikatniji, još bolje za one koji ne znaju. Znaš što sam rekao 21, parfem se bukvalno zove 21, evo na parfemani kad ukucam 21, ne 212, nego 21, izađe on. Znači, niš varijanta Reto Baca jeste Costume National 21, nemojte mi verovati, probajte. Šta imamo još ovde, jako, Sijaž, i Roberto Cavalli Just Him, najbolji parfemi za leto, a povoljni. Dioron 2020 Fuckboy parfem, Oud Mineral, Tom Fordov pokušaj da iskloniraju Aqua di Sarli, nisu nešto uspeli, Elysium Fuckboy parfem, Nikos Kalčer parfem, u koga se Miroslav, a znate Miroslava, koji dogostuje u mojim klipovima, koji ima 150 parfema, on se kune u taj parfem. Šta je ovo, Prada, Luna Rosa, Ocean, ali ja mislim da je ovo EDP varijanta, odličan. Sauvage Parfum, kao što sam rekao, parfum koji moram da ponovo kupim, najbolji Sauvage za zimu. Ima tamjan u sebi, to mi tako fali sada u životu. I Blue Chanel Parfum, pa ne znam, brate. I Flavia Bitter Peach, po meni čak i bolji nego original od Tom Forda, ovaj, kako se zove, Bitter Peach, ovaj se zove Flavia Peach Honey, ok. Generalno, kolekcija kao kolekcija je jaka. Koje su mu najslabije karike u kolekciji? I da, ovaj, kako se zove, Stefan Amber Luka Iris, Pantea Iris, ozbiljan parfem. Šta je ovo gore? Renesansa, Molekul 01, ozbiljne parfeme ima. Svim, koje mu je najslabija karika ovde u kolekciji? Pa, brate, i nema loših parfema. Recimo, ovaj Carolina Herrera bih ja izbacio u kući. Ćozdrav, ozdrav. Ovaj parfem Dolce & Gabbana Forever, mislim da je Light Blue Forever, lepo miriše u otvaranju, posle mi je malo čudan, malo se, što bi neki rekli, raspadne. Ovo bi moglo da se zameni, ali generalno i ovaj Dolce & Gabbana, zašto je slab? Vidi, generalno je da jaka kolekcija. Vidiš, ovaj recimo ovde Armaf bi zamenio odmah, pošto je toaletna voda. Pazi, možda i parfemska voda. Reci mi, Nemanja, je ovo parfemska ili toaletna voda? To me zanima. Od Armafa. Eccentric Molecules, da. Da imaš malo stariju publiku, slao bi ti ja moje story time-ove. Pa šta? A čekaj, a šta su ovo, deca?
Brate, šta, jel treba da dođu ljudi 40 plus da slušaju story time? Nemoj da zedaš, brate, nemoj da daš, nego daj ti story time sljedeći put. Ajmo sljedeći live, odlično, Neno. Ajde sljedeći live da bude da čitam vaše story time-ove. Odlično. Može. Generalno jaka kolekcija od brata Nemanje, ali ono što bih ja ovdje, i Hadživat naravno, odličan parfem. Veče za obaranje rekorda gledanosti. Realno jeste, čovječe. Ja ne mogu da verujem da i dalje preko 200 ljudi posle 2 sata i dalje gleda. Najjača filmetina bio. Elem, šta fali 40 plus, 35 plus? Ne, nego Neno, vi ne kapirate ljudi. Neno je rekao da njegovi story time-ovi nisu za mladu publiku. Ja kažem, šta, jel treba da mi budu ljudi 40 plus na live-u samo da bi čuli Neno story time? Slobodno neka puca, ali on kaže da ne. Tako da, vidjet ćemo. Van Cleef prešao sud parfem koji miriše kao... pogledaj moj zadnji video o Tom Ford parfemima, da ne ulazim. Perun, pani Činjeć, običan strogo video mi daje previše komplimenta, a da nije realno koliko dobro. Slažem se. Šta bi ja zamenio ovdje kod... pazi, realno je kolekcija, ja bih rekao 8 od 10, iako Stefan Krstev kaže 9 od 10, ja bih rekao ipak 8 od 10. Zašto? Zato što ima, prvo ima dosta duplikata, to, a onda drugo, Karolina Reru bi izbacio. I Alur, eto, pa dobro, da, ne, dobar je Alur, brate, Stefan Marković, dobar je Alur, ne bi menio Alur, Alur je institucija, od 2005. pa do dan danas, omiljeni parfem među ženskom parfemskom publikom. Šta sam htio da kažem? Što smo već rekli da izbacujemo? Karolina Herrera bi izbacio? Ili ima ultramal? Čekaj samo ima. Nema. Ok. Sljedeća preporuka. Obavezno. Afna 9pm, kruškasti, vanilasti sa cimetom parfem za izlaske. Onda, Jean-Paul Gaultier Le Male Le Parfum, isto mislim da nemaš. I Le Male Elixir. Mišljenje o Jean-Paul Gaultier Le Beau, šmekerski parfem, svi ga vole, pogotovo devojke. Zašto ima kokos? A sve ribe vole kokos. Zašto ribe vole kokos? Objasnite mi. Ne znam. Sve sam naučio ženama samo zašto vole kokos, to mi nije jasno. To je to za ovu kolekciju. Iskreno solidna je 8,5 od 10 što se mene tiče. I to je to. Idemo dalje. I posljednja donacija za večeras jeste od Marina 5 evra. Samo vidimo. Je li to to? Čekaj samo sekundu. Jeste, Marijan poslao kolekciju. Marijan, čekaj, idemo na mail. A da, to sam... kako sam zaboravan, brate. Ja već tu kolekciju imam ovdje, Marijanovo. E, pazite sad ovu kolekciju. Pazite sad ovo. Čekaj. E, tako. Pazi ti sad ovo. Opa. Pozdrav za majstora Gileta. Pazi sad ovo, brate. Ovo mi se dopada. Afna 9pm, klon ovog ultramala, preporuka. Koral bolji od Tiziana Terenci Kirke, Flavia Koral. Ovaj ovde, Latafa Fakhar Black, bukvalno isti kao Yves Saint Laurent YDP. Supremacy, brate... Marijan neka bude Clone King, znači kralj klonova, sve klonove najveće uzeo. E, evo je prva mana. Armani kod, samo za nostalgiju, brate. Samo ono da se setiš kao, kad se setim, 2006.
kad sam izlazio s mojom curom. E, ta je volela. Jel tako, ženo, jel se sećaš? Da, da, sećam se, evo štrikao. Šalice, ovo je prvo za zamenu, Armani. Ali tu je onda mnogo bolje, Armani Strong Video Absolutely, Tom Ford Black Orchid. I evo ga, prate, olakšao sam je posao, moram da nađem nešto da prozivam. Prokleti Bulgari BLV. Brate, jel to miriše na... ne mogu da kažem, brate. Kasno je, mada smo se malo i opustili, sad je već jedan sat, mogu i da psujem, ali neću. Neću, kontrolišem se. Moj sapun za ruke kod dede u selu, onaj sapun od svinjske masti koji stoji napolju pored česme, bolje miriše od ovog parfema. Koji je đavo bio tim ljudima da izbaci ovaj parfem? Bulgari ume da izbaci odlične parfeme kao što je Bulgari Tigar, a ume da izbaci i katastrofalno glupe parfeme kao što je Bulgari BLV. Le Beau Le Parfum, opet parfem sa kokosom na steroidima, samo što je dodat i ananas, opet. Većina žena vole. Ultra Malia mislim da je ovo, ili ne, ovo je Le Parfum. Jean Paul Gaultier Le Parfum, odličan parfem. Možda neki tvrde i najbolji Jean Paul Gaultier ikada. Dior Homme Sport, omiljeni parfem koji je oštar i dugo traje. Citrusan, oštar, bode u nos, volim da ga nosim na trening. Zapušio mi se nos, ubiću se. Parfemska voda Sauvage, ok. Ja bih pre volao da imaš parfum, ali nije bitno, nije tolika drama. Sauvage Elixir, najbolji Sauvage. E sad, Marijane, ja ne vidim koji je ovo histoar. Mislim da je Hemingway. Šta je ovo? Mer and Tonka, švaleski parfem, to kad ideš da varaš ženu koju si smuvao sa Armani kodom, onda stavljaš taj. Enigma, parfem koji jeste, da, jeste, evo, pravo sam, Hemingway, brate, kako znam, brate, kako sam takav doktor u dva noću, cirke prepličem jezik i pogađam parfeme na slepo, aj živjeli, ljudi. Lupite, ali dugme što ovdje pijem čim već, koliko? 2,5 sata. 164 lajkova. Ljudi, lupite like dugme, pobogu, bar 170 da bude lajkova. I dalje 200 ljudi na lajk. Brate, najjači smo, brate. Najjači smo. Jel mogu ja vama da lupim neki lajk? Da mogu, ja bi lupio. Evo vam lajk. Respekt. Mren Tonka, švaleraciju parfem. Enigma, parfem koji će ostati od uvek jedan od top 10 parfema. Angel Share, ozbiljan parfem. I šta je ovo tamo? Ja mislim da je ovo Naxos. Marijane, je li ovo Naxos ili Renesansa? Mislim da je Naxos ipak. Ozbiljne parfeme. Ima još jedna slika Marijanove kolekcije, samo sekund. Nije ova, evo je. Evo kak, a realno Marijan Clone King. Marijan, odlično. Naxos, bravo, odlično. Klon eliksira, Latafa, Asad. Kad kažu Asad, ja odmah pomislim na predsjednika Sirije, ali dobro. Latafa, Kamra, ovo su sve klono, ok, da, ovo su ostatak klono. Prate, vidi, sve odlično ovdje, Turaki Blue, odličan. Gibellini, šta će ti Gibellini, zašto, brate? Za sina, pokloni, unuku, bože, pokloni bratuncu, sestriću pokloni ovo. Brate, ovo stavi u prska i sedišta za kola s ovim, zašto? Kuro, odličan klon Sauvagea, miljama bolji iznad Gibellinija. Flavia Blacard Rouge, parfem koji neki komentarišu da ne traje dugo, a brate, razbija. Jel bi prodao, vidi ga, Strakinja Gutović, jel bi prodao 212 Men Sexy za ovaj ode, pita. Marijane, da li ti ovaj parfem na prodaju, pita Strakinja Gutović. Šalim se, odlično. I naravno, Bade Lud, ozbiljan parfem. Kamrah, Cherry Last parfem koji je obesmislio Tom Ford Lost Cherry, Arma od 200 ml i od 150, mislim da je od 150-ica od Marijana. Vidi, brate, iskreno. Gibellini, da zažmurim na jedno oko, a malo se sad smo već i odužili, da zažmurim na jedno oko.
Gibellinija da nisam vidio, da nisam vidio Bulgari, moram brati, izvini, ali mora devetka. Znači, jako si bio blizu desetke, odlična kolekcija sve, ali ovaj Bulgari BLV, bukvalno je više Bulgari VTF i Armani koji, znači, Jardin ekskluziv umjesto Korala 8 od 10. Pa brate, ne bi ja, nije, ja bi zadržao Koral, iskreno. Meni je Koral bolji od svih tih klonova. Ovaj. Tako da, 9 što se mene tiče, umjesto Bulgari BLV, molim te, Marijane, molim te, znači, uzmi ovo. Miljama je bolje. Bulgari BZV, real. Bravo, Stefane, stvarno. Bulgari BZV. Eto, to je to, umjesto Bulgari BZV, rat klonova. Da, i umjesto, šta smo vidjeli tamo da je cringe, umjesto Gibellinija, dobro, imaš realno Kuro, ne treba ti, imaš Asada. Šta smo beše vidjeli? Šta što treba se menja ovdje? Nije na ovoj slici, čekaj, ajde ovako. Ovdje se vidio nešto za zamenu. Pa to je to, brate. Iskreno, ne bi ja dalje. Ovaj. Kakav je Paris Conner Celestial? Brate, ceo live priča o ovom parfemu. Ovo je ono što je bio Armaf nekada. A to jeste najbolji jeftini parfem koji novac može kupiti ispod 50 evra. Svež, radijalna aura i sviđa se dopada. Ljudi moji, malo se duplo čujemo ovdje, ali ajde, samo da me vidite malo krupno. Ljudi, hvala vam što ste bili na live-u, hvala vam na donacijama. Čekaj da je moja slika, evo ga, zamišljeni čovjek parfem. Ovo je bilo posebno iskustvo za mene, zanima me još jednom ko je tu, da napiše kako vam se dopao ovaj live sa ocjenjivanjem parfema. Meni je bilo malo naporno, moram da priznam, neću da lažem. Ali mi je drago da vidim da ste vi uživali. To je cela poenta. Tako da, opasan live iskreno. Hvala. Vidim, drago mi je što ljudi komentarišu Turaki Brown i Flavija Vanilla i Tobacco. Turaki Brown. Brutalan live. Ljudi, tu sam odlično je bilo. Ljudi, hvala vam puno što ste bili na live-u. Hvala što ste komentarisali. Mi smo uživali Hot Harris. Hvala puno. Znaš koliko mi je drago? Napise češće na live-u. Najbolji live, manje samo priča o parfemima da ide brže. Ja, a vrati, ja ne znam. Ja volim parfeme, ja ne mogu da uzmem da pričam manje. To je moj problem, ali šta da vam kažem, zato me i gledate i volite. I dalje, znači, rekordna gledanost, ja sam i dalje zaprepašćen. Top, po meni je bilo inače boljeg sljedeći put, obavezno story time. Biće fenomenalno. Jao, ljudi, znate koliko mi je drago. Ja mogu sad da vas, ne mogu da zagrlim ekran, ne mogu da vas poljubim, da nema s tim kameru, ali hvala vam, stvarno, iskreno od srca. Ostalo mi još malo ovog soka od meda. Da ste meni živjeli, bili zdravi. Da ste vi meni živjeli, sada sam ja rekao, da ste meni živi, zdravi, živjeli, retard, pijani u jedan noću. Hvala sponsorima ovog live-a. A to su sajt parfemanija.com gdje kupujemo parfeme. Sajt Proj Parfem gdje kupujemo probice parfema. Uzorke testiramo skupe parfeme za malo love. Kao što vidite, najjeftinije uzorke parfema prodaju u Srbiji. I sajtu fragrantika.com gdje učimo o parfemima. Imate najveću bazu parfema na svetu na sajtu fragrantika.com. Ja sam čovjek parfem. Volim vas puno. Evo, ugasilo se svetlo, istina. Odmorite, lepo spavajte, a mi se vidimo naredne nedelje u live-u. Mali princ, pa mali. Veliki pozdrav za Španiju, brate moj. Mi se vidimo naredne nedelje u 10:30. Ćao.